Počinje emisija Posle ručka i danas je tema, nažalost, aktuelna i u stvari sve aktuelnija. To su hormonski poremećaji u svačijem organizmu, možda pre svega kod žene, ali nećemo izostaviti ni muškarce. Hormonski poremećaji za koje saznajemo tek onda kada dobijemo neko obolenje ili onda kada poželimo decu, što je danas sve kasnije. Ima i primere koji u 40. kažu pa možda je vreme da počne da razmišljam, govorimo o ženama, i onda otkrijemo kakvi su statusi i šta nam se dešava sa organizmom. O ženama koje su rodile decu posle 50. i posle 60. i onima koji još uvek nisu mentalno spremni, ali hormoni takve stvari ne praštaju. Zato je sa nama danas dr. Vanja Milošević, ginekolog. Poštovanje, doktore, dobrodošli. Doktorka Jelica Bjekić-Macut, načelnik endokrinologije sa Bežanijske kose. Poštovanje, doktorka. Poštovanje, hvala vam na pozivu. Neizostavno moramo da imamo doktorka Branislava Pavlović, klinički psiholog. Dobar dan. Bez psihologa više ni jednu temu ne radimo, to da znate. Ne, to je svuda se raširila psihologija. Moramo, čak i po nekim preduzećima pokušavaju sad da angažuju. Organizacioni psiholozi, da. Je li tako? Da. Nisam znala da ste i ime dobili. Pa da, to je kao psihologija u sklopu organizacije. Tako se zvala i dok sam studirala. A možemo mi da odemo kod tog psihologa pa da kukamo? Kako ja to 10. bez para otplate? Pa oni sigurno pomažu o tome. Pomažu, ja. Sigurno sam da će to sigurno da vam pomogu. Bolje sam da ne kažu oni meni pa i ja. Sandra Ivanović, Šansa za roditeljstvo. Sandra je kod nas, ja mislim, treći ili četvrti put gost i meni je svaki put jednako drago. Poštovanje, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Nije kod vas. Ja mislim da je drugi put kod vas. Drugi put kod mene, a vi Vanju ne računate. Jeste bili kod Vanje? Mislim da jes. Eto, svaki put jednako dobrodošli. Napravit ćemo sada tu pauzu za reklame kako nas kasnije ne bi prekidali, a onda praktično počinje emisija Posle ručka. Evo, počeo je već razgovor. Dakle, nema problema ni fenomenološkog. Više ništa nije. Toliko je fenomena da ja više ne znam da li ima fenomena. Ljudi koji imaju problem sa hormonima, sa žlezdama, imaju različite vrste obolenja. I to se zaista kreće od dijabetesa koji je postao uobičajena pojava i kod najmanje dece, pa do steriliteta od kog se trenutno leči 400.000 parova u Srbiji. Dakle, 800.000 ljudi u ovom momentu vodi istu bitku. Ako ih ima 800.000, onda ne bi trebalo da to bude njihova bitka, to bi trebalo da bude bitka ove države, pošto ja znam za partije koje imaju manje od 800.000 članova, pa imaju strašan uticaj i na zakone i na sve ostalo. Doktorka, prvo jedan fenomen koji je od najranijeg detinjstva ili od mladosti. Devojčice sada sa 8, 9, 10 godina dobijaju menstruaciju. Da li to znači da je plodnost pomerena i da ih gubimo ranije nego pre? Pa da vam kažem, zaista nije dobro što devojčice ranije dobijaju menstruaciju, jer ako znate, kada se devojčica rađa, ona ima određen broj jajnih ćelija. I tokom njenog života taj broj jajnih ćelija propada, tako da kažem, i zna se koje su najbolje godine, najbolji reproduktivni period. Tako da kad žena već dođe u neke, recimo, 40. godine, njen broj jajnih ćelija je daleko manji i njena reproduktivna sposobnost je daleko manja. Ali žene su tek tada počele da... Zašto, samo da kažem, zašto se sad to sve danas dešava ranije? Zbog načina života i načina ishrane. Jako je bitno. Mi sve češće imamo gojaznu decu, gojazne devojčice. I potpuno ta nepravna ishrana, zaista nepravni način života, sve to na neki način utiče da one, mislim, nije to baš toliko često u 8. i 9. godini, ali znači ima dece, devojčica, koje dobijaju ciklus ranije nego neki način što bi trebalo. I sada se i ta granica pomerila. Dakle, ono što su nekad bile 20. danas su 30. vreme kada se rađa, a vrlo često su to i 40. I to su žene koje kažu hoću da steknem takvu karijeru da mogu sebi da platim kredit za stan. To su vrlo visoke ambicije i ta beba čeka i čeka i čeka. Vi ste nam danas ispričali još jedan takav primer i ja ih imam u nizu. Da, pa evo, skoro je bila jedna pacijentkinja koja je došla nešto zbog šitaste žlezde na pregled kod mene i ja sam bila jako sreća kad bi je rekao da je ostala trudna, 42 godine ima žena, i ja sam odmah pitala, ste radili van telesno? Kaže, ne, prirodno. I ja sam se zaista tako obradovala, pri čemu ona nastavila, pa kaže da se nije desilo ovo spontano, ja bih za pola godine javila se verovatno nekom ginekologu da vidimo vezano za van telesno. Međutim, šta je mene onako baš, kako se zove,
tu, da ne kažem, šta sam shvatila u stvari, ali to je zaista normalno danas, da žene uopšte nemaju svest upravo o tom svom reproduktivnom dobu. I sve više žena, ovo što ste vi rekli, odlaže to, a to stvarno nije dobro. Ide se na te vantelesne, uspevaju, ali to je sve posle daleko teži put nego put da zaista ranije, kada im je vreme, razmišljaju o svojom potomstvu. Zašto? Što zaista, ono što vam rekao, to ću reći doktor Vanja, znači te reproduktivne ćelije su kako godine prolaze sve manje kvaliteta i sve manja mogućnost je za spontano ostanje u drugom stanju. Tako da zaista, bez obzira na karijere, na sve to, treba negde, vidim da je uopšte, stvarno je hit sad ove vantelesne oplodnje, ostaje se sve kasnije i kasnije u drugom stanju, ali zaista treba reći da je bolje ako ikako može raditi to na vreme i spontano. Naravno, ja ne znam šta danas znači na vreme. Na... Dakle, evo kad se desi sa 18, to je porodična tragedija i sramota sa 18. Nekada je to bilo uobičajeno. A druga stvar koju sam videla i koja je mene šokirala, dečija urologija u Tiršovu je podeljena na dečiju urologiju i dečiju ginekologiju. I fizički. Dakle, pomislila sam da je odelenje ukinuto. Kada sam pitala o čemu se radi, u pitanju su i pobačaji za decu. To su devojčice mlađe od 18 godina. Dakle, kako je krenula menstruacija ranije, izgleda da je istupanje u seksualne odnose počelo sve ranije. Čiji su pacijentkinje, deca, devojčice, ne znam kako, devojke sa 16 godina koje imaju redovne odnose? Je li to vaš pacijent? Je li to dečiji pacijent? Trebalo bi da imamo i dečijeg ginekologa. Pa dečijeg ginekologa. Znate šta, ja mislim da ključ ove priče naše današnje je da ovo vreme u kome mi, nažalost, kažem, sada živimo je nas gurnulo u granice nekog zdravog razuma i nekih normalnih običajih granica koje su se tako pomerili da vi sad imate baš taj paradoks da devojčice bukvalno sa 90 godina dobiju prvu menstruaciju, što će reći na izvestan način, postaju seksualno spremne da budu reproduktivno ostvarene, a da imate paradoks sa druge strane da one u nekim tek zrelim godinama razmišljaju o svom potomstvu. Znate, ta granica se tako odvojila da, recimo, 60. godina neki prosek je bio između 23 i 24 godine. Samo za nekih 50 godina, što je u nekoj ljudskoj vrsti milisekunda, znači tih 50 godina, danas je već negde ona preko 28 godina. Sad zamislite da smo ovo isto emisiju sad vodili pre možda 40-50 godina. Mi bi pričama o nekim, što ja ne volim naziv da kažem, starim prvorotkama, je bila tabu tema. Zamislite da smo pre 50 godina razmišljali o ženama koje hoće u 40-50 godinama da budu majke, ili što je vrlo pohvalno, što je vrlo afirmativno, što je vrlo lepo. Pa nas bi vjerojatno tada ispred studija čekali i pravili demonstracije. Mislim, suština cele priče je da smo neke granice, da smo se i mi pogubili u tim granicama. Izgleda smo se baš pogubili. I da bez obzira na jedan ogroman pomak koji vi mediji činite, je da na neki način te granice naglašavate. Tako da mi je drago pre svega što sam u društvu ovako dve divne doktorke, koleginice i gospođe Sandre, jer ovo je vrlo interesantna tema, tema koja verovatno vas meni mnogo više interesuje upravo iz razloga neke specifičnosti. Ali, znate, bez obzira na brigu koja se rađa i koja je kod svakog roditelja neminovna to kako ostati pa podići to dete, to nosi jednu neopisivu radost i sreću. Tako da vi imate činjenicu da svako treba pomoći, svako oseti potrebu kada misli da je za njega najbolje. Mi možemo da pričamo o nekim fiziološkim samogranicama i to je možda cela poenta priče. A neke druge granice, tipa psihološke, emocionalne, su se jako promenile, ako ne smijem da kažem, poremetile. Tako da, ove više pitanje za psihologe. To je to gde se razdvojio. Emotivna i fiziološka spremnost. Ali imamo nekoga na vezi, pa ćemo prvo da uključimo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu. U programu sam, hvala lijepo. Pozdravljam vas sve, Jovana vas pogotovo. I drago mi je što je dr. Milošević kod vas u emisiji. Mislila sam baš kako da dođem do njega. Evo ovako, moja ćerka ima problem. Ona menstruaciju nije dobila dok nismo krenuli kod lekara. To je bilo, ona je imala tad 17 godina i 2 meseca kad sam počela da se lečim u institutu za majku i dete.
pa do danas ona ima 36 godina, ona pije ciklopropinovu. Ona nema folikule. Pa me zanima da li u svetu ili negdje postoji neki lek ili nešto što bi njoj moglo da pomogne. Budite na vezi ako doktor bude imao neka pitanja, a evo sad će da vam odgovori. Pa evo, ja se izvijem, dosta sam slabo čuo, ali sam razumio, sa 17 godina je počela, ima problem sa lečenjem, sa folikulima i sa 25, koliko sam shvatio, ona je nema tih zrelih folikula. 36 ona sad. Sa 36 godina, znači to je skoro 20 godina. Posle toga, znate, prvo je pitanje kako ona proverava taj overali kapacitet. Da li je to samo kako smo mi inače nekad nas učili da radimo obavezan hormonski status, tako da ćemo se posle vratiti, i ultrazvučni pregled. Ili je to, znate, samo zato što ona, ne znam da li me čuje, ili samo zato što se verovatno u međuvremenu nije postala majka. Ali ono što je paradoks i ovom prilikom, da mlade žene, mlade devojke pre svega, se olako odlučuju i po pitanju oralne kontracepcije. Sad to možda izviri iz ove priče, ali često i ta oralna kontracepcija može da bude mač sa dve oštrice, da u nekom segmentu neselektivno koristiti te oralne kontracepcije kasnije može da bude uvod u ovako stanje. Ne znam da li je to pitanje kod nje. Kako se to stanje rešava? Ja sam drugačije. Znate, rešavanje overnog kapaciteta može samo da se reši tako što ćete biti prvo svesni da li ga imate ili ne. Znači, postoji tačno hormonski status na osnovu koga mi možemo da zaključimo. Da pitam gospođu, da li je ona radila hormonski status? Sve je radila, sve... Ne. Halo? Ja mogu ja da pokušam da isto ovaj deo ispričam. Znači, njoj je sa 17 godine, ja sam, možda doktor Vanja nije čuo, da ona od 17. godine se leči na Institutu za majku i dete. Znači... Dok nije postala punoletna na Institutu za majku i dete. A pa po punoletstvu gde se lečila? U našem mestu, sad ja ne bih da kažem... Ne morate, ne, naravno. U domu zdravlja, pretpostavljate. Lečila se u Beogradu, lečila se u Novom Sadu. Trenutno isto ide u Beograd kod endokrinologa i radila je, sad ja, ona trenutno nije tu, ne mogu da vam kažem, ali radila je sve te analize koje treba da se... Da li ste, a hormonski status, da li ste možda zapamtili? Radila je. Ne, ja pretpostavljam, znači, pretpostavljam da, znate šta, kada se javite na Institut za majku i dete, to ovdje... Sa 17 godina ozbiljne... Da, mora se postaviti dijagnoza. Znači, ako vam se javi pacijentkinja koja ima neregularne cikluse ili ih nema ih ili kasne, moraju se uraditi endokrinološka ispitivanja da se postavi dijagnoza. Znači, zašto ta pacijentkinja, devojčica, devojka ima problem s ciklusima ili ih nema? Ovo što meni se, što sam čula da priča gospođa, ako sam u pravu, meni ovo liči da ona ima nešto što zove POF, ranu ovarijalnu insuficijenciju. Iskreno rečeno, mi to liči na to. I zašto je dobija ciklopogenovu? To je, nažalost, jedno stanje da iz nekih nepoznatih razloga, kod jednog manjeg broja devojaka, jednostavno, upravo ovo što je gospođa rekla, ona dolazi da jajnici više nemaju svoje folikule. I da je to zaista jedno stanje gde žena ima hormonski nalaz kao da je u menopauzi. Ili je vrlo rano i počela sa 17 godina? Da, 17 godina. Znači, meni ovo liči na ranu ovarijalnu insuficijenciju i ako je to tako, pretpostavljam čak i uključena cikloprogenova. Shvatila sam da je ova devojka bila kod ozbiljnih doktora u Beogradu, Novom Sadu. Znači, ja pretpostavljam da se o tome radi, jer baš, kažem, mama je rekla da ona nema sopstvene, to mi onda najviše liči, na dijagnozu POF-a ovarijalne. I tu se onda uključuje cikloprogenova da se zaštiti taj mladi organizam, da ona u jednoj kasnije ne bi imala teško oštećenje kostiju, teško osteoporozu i tako dalje. Jasno. Ne tvrdim, ali mi vrlo liči. I izvinjam se što se samo nadovezujem. Ovo što ste divno primetili u prvom delu. Svaka žena se rađa sa određenim brojem jajnih ćelija. I to moramo svi da znamo. Dok se kod muškarca ta spermageneza dešava celog života. I neograničena je. Spontano. Kod žena sa određenim brojem jajnih ćelija, koje vremenom i uticajem i sredine, načina života i svega oslog, mogu samo da oslabe. Ne mogu nikako da budu... I ono što je gospođa pitala, mi možemo to da utvrdimo vrlo lako proverom hormona. Da, postoje. Znači, ako imamo visoke FSH i LH, koji su normalno visoke kad je žena u menopauzi, ako mi dobijemo takav nalaz kod mlade devojke,
to nas stvarno baš onako i rastuži, jer zaista onda ta osoba odgovara toj dijagnozi rane ovarijalne insuficijencije, ranog oštećenja jajnika, da prevedem ovako laički. I još jedan parametar koji je bitan za procenu te reproduktivne zrelosti je antimalarijanski hormon. On se u stvari odlučuje koliko, na koji ovarijalni kapacitet mi možemo da računamo. Kako je reproduktivna moć te žene? Da uključimo, molim vas, doktorku Branislu, ta razlika između mentalne, psihičke, emotivne zrelosti, danas je to sa 30 godina paranomije, sa 28 i ne pomišlja, sa 18 ili 20 godina to je maltene na nivou sramote u familiji. Od čega zavisi ta emotivna zrelost? Jesmo mi postali razmaženi, pa sad hoćemo da nam i dalje mama kuva, da nam neko ostavi stan ili da nađemo nekoga da nas štiti i da kažemo u redu, sad sam zrela, da nam garantuje. Pa evo jedan paradoks, možda se menstruacija kod devojčica spušta na niže, ali se recimo adolescencija, sad sve više psiholozi i psihijatrove pomeraju na više, pa to nisu više 20. ni 25. sad je čak nekih do 30. 35. možete da smatrate da je po znacima navoda mlada osoba čak u adolescenciji. Tinejdžer, o čemu pričate? Tinejdžer je od 30. Adolescentnu krizu da ima. Ili da recimo studiranje dovodi do produžene zavisnosti od roditelja, i te neki krizni periodi koji bi se u nekom slučaju ranije, pre ne znam, više deceniju, 18. i 19. događale, sada se dešavaju 25. i 30. godine. Znači razmaženost. Ta neka emocionalno, socijalna, psihološka mladost se pod znacima navoda produžava. S druge strane, ono što ja vidim, imate jedan sveobuhvatni kult mladosti u zapadnoj kulturi koji često ide s polja u smislu raznih botoksa i intervencija, ali vi nemate reproduktivni botoks. Mislim, to je ono što žena može biti vitalna, može lepo izgledati, može graditi karijeru i u 40. i 50. ali ne može da počne da razmišlja o svom roditeljstvu u 40. godini. To što je neka poznata glumica rodila dete u 55. godini ili što je čula priču da neko se ostvario kao majka. O, Tifi bilo od 62 godine. Da, to je ova naša, ali tako? Jeste, koja je danas trebala da bude sa nama. To su pojedinačni, ali redki primeri. Ali to su zaista, i čak i ako povećavamo verovatnoću, to ne znači da svi mi možemo da se ostvarimo i u kasnim godinama. Ono što ja znam, da kažem, iako nisam ginekolog, endokrinolog, da postoji sve veći broj problema i kod mlađih pacijentkinja, više nego možda pre sticem, ne znam, zagađenja, stila života. S druge strane, vama se partnerski odnosi, seksualni odnosi, roditeljstvo, uopšte želja za roditeljstvom, tako difuzno razvukla da vi u stvari ni nemate neki spoljasni, jasan socijalni reper kakav je postojao pre, recimo, samo pola veka. Vi sad i u brak i partnerski odnos ne ulazite da biste zasnovali decu, nego zato što želite partnera, ljubavnika, čoveka koji vas voli, želite svoju karijeru, želite s njim nešto da gradite. Potrebe su se raširile. Brak, partnerstvo više nije samo ekonomska zajednica i za produženje vrste. Ljudi postaju malo sebični i mi živimo u jednoj individualno centriranoj kulturi gde je lična sreća nešto što pre 50 godina nije kao tako postalo. Postoje, ono se gradilo. Da, ali ono što bih ja isto sad potpuno suprotno od ovoga, sve je veći trend mladih ljudi, mislim mladih 30, 35-ih, koji ne žele decu. To su child free. Znači, svojom voljom ne žele da imaju decu. I to je fair. Nekada dok nam je društvo nametalo to podmoranje, to je uvek izlazilo na naopako. I to su one majke koje prosto ne probudi se taj instinkt, niti vode računa koliko treba, niti ima toga i danas. I to ne u malom broju. Pa ih ostavljaju baki kad ne mora, vrate se na posao posle 3 meseca, a ne mora, niti će izgubiti posao i tako dalje. Ali i to jeste za osudu. Zbog tog deteta. Ali ideja u kojoj ona slobodno kaže, ne želim. Pazite, ja ne mislim da svi treba da imaju decu. I ja mislim da je želja za potomstvom jedan individualno i jedan od najdubljih intimnih činova svakog pojedinca ili para. Ali o tome se mnogo više danas razmišlja, hoću ili neću, nego ranije. Ranije se to ne podrazumevalo. Ljudi jako odlažu danas. Čak i ako hoće, oni kažu, a dobro, čekaj sad ovo. Ajde sad prvo, ajde da steknemo ovo. Ili materijalno, ili ne znam, karijera, ili neke druge uslove.
Kada bi se sve tako čekalo da se sklopi idealno, niko ništa ne bi bilo dece na ovom svetu. Mislim, ne postoji idealni, i drugo da vam kažem, izbor partnera je jako važan za željom, za potomstvo. Mi svi pričamo o imanju deteta kao nekoj mojoj ličnoj odluci. Ko mi je sa druge strane? Pa neko za koga se ranije samo pitalo, onako, Petra, imaš li ti ludaka u familiji, pregleda se to obolenja, zdravo, sposobno i ajmo. Da, zaista je tako. Mislim, crni humor, ali jeste tako. Sandra, hoćete mi reći prosek godina, vaše udruženje Šansa za roditeljstvo, ja zaista mislim da treba da bude na nivou ozbiljne stranke političke i da uživa toliku ulogu u odlučivanjima. Od raspodele budžeta pa do svega ostalog. Koje je prosek godina? Da li se i to promerilo žena koje su u vašem udruženju? Ja bih samo htjela prvo da se nadovežem na priču, pošto dosta ste pričali o starijim ženama, pomenuli ste gospođu koja je rodila kasnije. Međutim, medijski se tu širi jedna slika koja nikako nije dobra. A to je slika da su te žene rodile sa svojom jajnom ćelijom. Znači, velika je razlika da kad žena u 70. sad je bio skoro jedan primjer žene u Indiji, koja je u 74. godini rodila blizance, to je isto jedan od fenomena. Međutim, ako prenosimo već takve vesti, ako pričamo o ženama koje rađaju starije, prosto su starije, onda je vrlo bitno da kažemo da su tu korišćene donirane jajne ćelije. Žena može da rodi kasnije ukoliko koristi donirane jajne ćelije. Ali ako govorimo da je ona samo rodila, a nikada ne kažemo da je uz pomoć donirane jajne ćelije, onda šaljemo poruku mlađim ženama da mogu da čekaju i 50. i 60. godine. Tako da je vrlo bitno da budemo vrlo precizni kad govorimo o tome. To je prva stvar na koju sam htjela da se nadovežem. Stoji činjenica, naravno, da se vreme prosto promenilo, kao što je doktor rekao, i da prosto ljudi kasnije ulaze u brak. Ja ne mogu da sudim. Ja sam neko ko će uvek da podlači istu priču, a to je da žena treba da rađe onda kada ona želi i kada je ona spremna i kada ona hoće. Pa je se to pomerilo, to da je spremna, da hoće? Pa ja mogu samo da govorim iz perspektive parova koji strašno žele dete godinama i ima mnogo parova koji imaju manje od 40 godina, mnogo žena sa kofom, kako ste malo prepomenuli, mnogo muškaraca koji imaju problem azospermije. Prosto postoje različiti, jedan širok spektar različitih problema. I ne mogu da kažem da je više žena koje su starije, manje žena koje su mlađe. Prosto mi imamo više od 2.500 članova, ima tu stvarno različitih prosto životnih priča. Međutim, ono što se javlja kao problem je nedovoljna informisanost tih ljudi. Sramota takođe od toga da se uđe u lečenje. Znači, osim tog problema koji naravno stoji kao problem, odlažemo, kasnije ćemo, još smo mladi, nemamo stan i tako dalje, postoji tu jedan dodatni problem, a to je sramota me je da odem kod lekara, sramota me je svog nalaza, sramota me je šta će da kaže komšinica, komšija ili neko iz okruženja ako čuje da mi imamo problem sa začećem. Jer društvo nije baš blagonaklono kad su u pitanju parovi koji imaju problem sa sterilitetom. Meni je to baš teško da prihvatim. Pa tako je, nažalost je tako. Tako da postoje stvarno, ne kažem da su svi takvi, nemojte sad, ali prosto, naročito manje sredine, jako je tamo izražen problem da vi u domu zdravlja poznajete već nekog, pa onda treba dodajete na taj pregled kod nekog ko zna nekog, pa će onda biti dodatnih problema. Tako da treba da razbijamo generalno uopšte sve svest građana da što ranije krenu u preglede, da ne čekaju 2 godine, 3 godine, 5 godina, jer stvarno onda može biti kasno i da znaju da postoji alternativa, postoji surogat, postoji donirana ćelija, postoji doniran embrion, doniran spermatozoid, ali morate da budete i psihološki spremni za tako nešto i da budete svesni realnih vaših činjenica, to jest realnog stanja prosto koje imate. Zato ja kažem ženama iz udruženja vrlo često jednu istu priču, a to je u redu je da vidite sa 45 i sa 47 godina u proces vantelesne oplodnje, ali samo morate da budete svesni činjenice koji je procenat vaše uspešnosti u tim godinama. Znači, ništa drugo. Sasvim je u redu da čekate, ali ako znate da vam je procenat uspešnosti 5% sa preko 42-3 godine, onda treba tako i da uđete u tu priču. Ne možete da očekujete da će žena sa 47 godina imati svaki ciklus dobru ćeliju. Prosto to nije realno. Ali možete da očekujete sa 25, sa 26. Prema tome, ako tako uđemo u vantelesnu oplodnju, onda moramo da budemo svesni da će mnogo više para davati, jer sa 5% vi morate prosto više da dajete para, a kad ste mlađi, onda su naravno vaše šanse veće. Tako da ovo jeste jedna kompleksna priča i drago mi je što je psiholog tu,
Zato što ova priča ne možemo da je gledamo samo iz jednog pravca, ona je tako slojevita. I jedna stvarno jeste glavna poruka i gospođi koja je malo pre zvala, ništa lađe, nikad nisu potonule. Nada mora da opstane prosto. A ako žena nema ovulaciju, u ovom slučaju pretpostavljam da je to neki problem, vi ste lepo pričali o tome, ali vrlo je bitno da postoji alternativa i da budemo svesni šta ona znači. Znači da donacija je donacija. A vantelesna je vantelesna, prirodno začeće je prirodno začeće. Jasno, imamo nekog na vezi. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdrav za vas i za vaše poštovane goste. Pošto se apeluje na povećanje natalitete i pošto se ljudi stvarno bore da dobiju potomstvo, da li neko od vaših prisutnih stručnjaka može da daje informaciju kada će se pojaviti pregnil? Hormon koji je potreban i za muški i za ženski sterilitet i za vantelesnu oplodnju, jer ga već 2 godine nema na tržištu. Odakle vi znate da nema? Ljudi koji pokušavaju da dobiju potomstvo se toliko muče i pronalaze puteve i načine, čak i na crno, da ga nabave. Razumem. A recite mi, odakle vi znate za taj hormon i da ga nema? Znam da ga nema iz prostog razloga što imam porodični problem. I neko od vaših u porodnici koristi taj hormon? Da, najbližih ne bi da širi. Ne morate, ne morate, ne, ne, ne. Ne može da dođe do pregnila, jer na našem tržištu ga nema godinama. Evo, sada ćemo vam objasniti. Sada ćemo vam objasniti, a hvala vam što ste se javili, ali to je to. Upravo, M krije člana porodice zato što ima taj problem, da je u pitanju upalo pluće ili bronhitis, ili čak i da je u pitanju pušački bronhitis, nije sramota to što puši i što ima pušački bronhitis. Ali ovo, da, ovo je sad sramot. Šta je pregnil, čemu služi i zašto pregnil? Lek koji pominje gospođa, konkretno se koristi kod inseminacije i kod vantelesne oplodnje kao stop injekcija najčešće. Međutim, pregnil je, u stvari, taj lek je konkretno povučen sa našeg tržišta i neće obnavljati licencu, on ima svoju zamenu. Znači, ne mora taj lek da se koristi, može i druge, postoje druge zamene. Tako da, mislim, koliko ja znam, a rečeno mi je tako iz RFZO, da se neće pojavljivati ponovo. Prosto nisu obnovili licencu. Jasno. Doktore, ideja zamena lekova... Samo moram da dam jednu malu opasku s tim što je ta sad zamena 7 puta skuplja. Aha. I što... Mislim da smo mi tu isto ušli jedno... Ne recept, doktore, sad ne znam. Mislim da idu svi oni na recept i pregnili i svi koje... Dobro, ali da li je na recept, ali je 7 puta skuplja. U svakom slučaju, mislim da smo došli, bili u jednu fazu neselektivne i stimulacije, a i onog drugog, da smo završavali te ovulacije ili pokušavali da, pa se to dešavalo, da nam se vraćalo kao bumerang. Mislim da je pitanje, a ovo čemu je sada možda divno i načela temu, jedne velike ozbiljnosti koju vi kao medija i mi koji učestvujemo u ovakvim programom šaljemo sa ovog mesta. To je da kada pričamo o ozbiljnim temama kao što je natalitet, pa kao što su primjeri tih starih prvorotki, mi na izvestan način i šaljemo u izvestnoj meri ovakvu poruku. Pa eto, prosto možete da čekate da svi vaši tekući problemi na koje vi nailazite, a to je zapošljenje, sutra stan, znate, sve to u jednom trenutku se čini mnogo važnije i bitnije, a onda će nam vreme proći. Ono što je neosporno, da su to retki, vrlo rizični slučajevi. I jeste u pravu, gospođa Sandra, da su to na izvestan način bukvalno surogat majke koje su na izvestan način dobile jajnu ćeliju. Pa jesmo upravo pre toga rekli da žena do izvesnih godina, izvesnog vremena može da računa na svoje jajne ćelije. Sve posle toga je iluzorno. Da ne pričamo o tome da trudnoća u dobi iznad 45. godine, ja namerno govorim 45. jer 35. je neka naša fiziološka granica, ali po svim nekim kriterijima možete da računate da žena sa 45 godina ima dodatne svoje najčešće zdravstvene probleme, neka dijabetes, neka hipertenziju. I da čak radi onda na uštrb sebi i svog zdravlja trudnoću. Ali ne trebate ni takvu ženu osuđivati ako želi da ostane trudna. Ono što je vrlo bitno, i imamo mi slučajeva da su to uglavnom se dešavaju prevremeni porođaji, da se ti porođaji završavaju najčešće carskim rezom, jer prosto ceo reproduktivni organi nisu isti sa 25 godina i sa 45 godina. Da su deca sitnije, da imamo problem sa dojenjem. Ali ono što je možda isto
a možemo da izvučemo kao zaključak, je da upravo i takvi slučaje nas na neki način opominju. Pa kako to, drage dame, kada možete, kada je fiziološki, kada je lakše, kada je prirodnije, ne planirate, ne računate na to, a onda u nekom periodu života uzimate te iste jajne ćelije od nekog, ne pričamo u ovom konkretnom slučaju, nego generalno, kada vam se čini da ste sada posložili sve kockice u životu, sad bi onda hteli, onda uzimate jajnu ćeliju. Često se podvrgavate vrlo skupim, vrlo skupim medicinskim postupcima, usput. To su žene koje treba poštovati zbog želje i truda koje ulaže sa silnim razočarenjem. Znate šta za svaku, to će gospođa Sanda sigurno potvrdi, svaka u toj ženi menstruacija postane mora. Preplakali smo ih toliko i toliko. I onda imate sad paradoks, upravo to, da se naše mlade žene, verovatno bavići se tim filmskim zvezdama koje nekad u nekim ozbiljnim godinama, kada su sve ostvarile u životu... Ulažu u kosu, u cipele... I imate mogućnost da opet ovo s druge strane, one koje i tako lako ostanu u drugom stanju, tako lako dobiju, a to je velika stvar u životu... Nije samo da tako lako dobiju, doktore... ...se odluči na nešto drugo. Ajde da ne izbjegnemo i abortuse. Upravo sam to htio da kažem, znate. I onda imate paradoks, s jedne strane imate žene koje su... koje opsedaju i svoje vreme dragoceno, svoju energiju, partnera, nizam strašnji, troše sebe da budu majke, jer ne volim taj rogobatni izraz da se ostvare, mogu se ostvare kao doktorke, kao voditeljice, kao slikarke, kao sportiste, baš majka da se ostvariš, to ti je priroda dala, pa tu sebe nekako ne odgovara, ali troše neko vreme, troše sebe. A imate onda s druge strane neke silne ordinacije koje imaju one mlade cure, upravo od kojima govorimo, između 25-35 godina, ostaju u drugom stanju i onda se olako lišavaju toga urade prevrednim prekućima. Kad mogu da zakažem čišćenje, pa evo imam u petak u dva prazno. Pa otprilike je to. I ja to u svakoj emisiji kažem, skoro da je došao onako jedan vrlo glup primer, ali da vam je teže da sigurno registrujete auto nego da izvršite prekućima. Zakažete. Sad i ja moram da isključim poput vas jednu anegdotu. U porodilištu sa mnom su ležala jedna gospođa 6 godina starija od mene sa prvim detetom posle dugo očekivanja, pokušaja itd. I jedna devojčica od 16 godina, čiji su roditelji rešili da gaje, da je pomognu, da ona ostane u kući. Čak je tetka radila kod nas na odelenju, bila... Ja se nadam da sad gleda. I sad kad su stigle one bebe prve, ja sam svoje dete uzela onako instinktivno. Gospođa koja je kasnije dobila dete je na stranu emocije, zaista je bilo emotivno, je držala kao da drži kap vode i tako je spuštala i tako dalje. A ova devojka od 16 godina je raspakovala onaj paket babica, onako onaj pupak sa onim i ona je uzela rukice i počela da se igra. Sa puno ljubavi, tepanja i tako dalje. Emotivno, ona se jednako vezala kao sve tri. Zaista smo sve tri iz potpuno različitih situacija. I nekako je sa lakoćom i sa mnogo više vedrine nego nas dve prihvatila tu bebu. Apsolutna odgovornost, sve, iako je njen muž. Otac tog deteta je čekao se završi 6 čas pa da dođe da joj donese na kom on ide, ne predaje, nego da mu zvoni za 6 pa da dođe da vidi sina. Ova žena koja je apsolutno slušala lekare kao da su bogovi, kao da to nije njeno dete, nego zajednički projekat i sad očekuje šta dalje. Koliko je emotivno važno sa koliko godina postajemo majke? Pa da vam kažem, godine ne mogu biti jedini reper. Mi sad ovde pričamo o nekim gornjim ili donjim granicama. Suštinski imate ljude koji u 20-im, 30-im, 40-im mogu biti odlični roditelji, imate ljude koji nikad ne mogu biti dobri roditelji. Ta devojčica, devojka, verovatno ima jako dobru primarnu porodicu, podršku svojih roditelja. Ja lično smatram, možda biološki nije, ali mentalno, emotivno, jeste neki raniji period. Dok kada posle dužeg niza godina s druge strane dobijete dete, takva deca se često neprocenjivo posmatraju i roditelji umeju da u njih guraju velika roditeljska očekivanja. Tako da, s jedne strane, u mladosti vi možete jednu stvar podariti detetu, neka istraživanja što sam čitala koja se nikako ne odnose na ovaj, da kažem, biološki, medicinski deo,
da su 30. godine kada, ako su roditelji ostvareni, ukoliko su zadovoljni sobom, sazreli, prošli neke životne krize, iskustva su sasvim dobre godine za socijalno-emotivni razvoj deteta. Da se koncentriše na dete. Da, zato što nemamo neke, što smo stariji, možda prevazilazimo, ovde će se ukrstiti 16. godine, tu vam je adolescenci, mislim, vi ste nekako možda jako topli, jako volite to dete, ali nemate svoj razvoj u potpunosti formiran. Roditelji, detetu je potreban zdrav, topa roditelj koji ga voli. Ja mislim da to nema veze, nego često nema veze s godinom. Ono što je neminovnost, recimo, što se primetila tada kao razlika, iako smo provjela zajedno samo 4 dana, jeste što je žena koja je ležala sa mnom istrošena fizički i materijalno. I ona se nije libila toga da priča o broju pokušaja i nije se libila da govori o tome, tada nije bilo o trošku države, nije se libila o tome da priča koliko je to i koštalo i kroz šta su sve u životu prošli, šta su sve žrtvovali, dali, prodali, pozajmili, kako bi došli do te devojčice. Koliko košta to kod nas? Do kojeg stepena i do koje godine životne, je to ide na teret države koja toliko stimuliše rađanje i tvrdi da je to najveći problem i najvažniji problem u zemlji, a koliko toga moramo da se snađemo sami. Pazite, situacija se jako promenila. Ja kažem, mi smo dosta uticali na to. Evo, poslednje 3 godine nismo mi, kad pogledate Evropu, ljudi misle da je to finansirano svuda, bezbroj puta, da nema starosne granice i tako dalje. To nije tačno. Znači, sve zemlje u Evropi imaju prosto starostnu granicu za žensku osobu, za ženskog partnera, što se tiče finansiranja od strane nacionalnog fonda, osim Izraela koji nema granicu uopšte i kod njih je sve dozvoljeno i sve je plaćeno. U većini zemalja, znači, postoji prosto starostna granica. Kod nas je ta starostna granica 42 godine, 3 postupka su o trošku fonda i ono što se promenilo u poslednje 3 godine je porasla je starostna granica, znači bila 40 godina, sada je 42, bila su 2 postupka, sad su 3, sad imamo obezbeđen o trošku fonda takođe embriotransfer dodatni, tačnije krioembriotransfer. Šta je to? To znači da u slučaju da par ima dodatne embrione koji im preostanu, prosto se ne vrate ženi u tom trenutku jer žene dobiju po 10-15 embriona, neki imaju prosto višak, onda mogu da iskoriste te svoje zamrznute embrione za naredne pokušaje i to im je takođe plaćeno. O trošku fonda je prosto. To je veliki pomak isto bio zato što prosto su do sad parovi morali da plaćaju dodatne transfere, sada to ne moraju. To je isto vrlo bitno. Takođe, ukoliko par ima dete iz procedure vantelesne oplodnje, bez obzira da li je od fondu ili je privatno dobio to dete, to je o svom trošku da kažem, u tom slučaju imaju pravo na još 2 procedure vantelesne oplodnje za drugo dete. Tako da, to su, onako da kažem, sad ovako kad ja to ispričam, deluje da je dovoljno. Međutim, naravno da nije dovoljno, s obzirom na to da postoje parovi koji iskoriste sva 3 pokušaja i ne dobiju dete. Postoje parovi koji imaju problem do muškog partnera, azoo spermije, gde država prosto ne finansira te procedure ukoliko muškarac ima diagnozu azoo spermije. Čak i ako ima zamrznut svoj materijal, a može da se desi da ga ima. To su neki propusti na koje prosto mi i utičemo i trudimo se da i tu bude poboljšanja. Naravno da je svaka finansijska pomoć dodatna neophodna, jer kod nas ta procedura košta od 3 do 5.000 evra otprilike, zavisi od lekova, naravno, najviše. Lekovi su tu najskuplji, a svi oni koji odlaze u inostranstvo, najčešće odlaze, ponovo se vraćam na istu temu, a to je donacija. Znači, većina parova odlazi na donaciju, a ta procedura je takođe jako skupa, ona ide od 5.000 evra pa naviše. Zavisi da li su u pitanju jajne ćelije, koje su jako skupe, ili u pitanju, da kažem, spermatozoidi ili ceo embrion. Kako mislite jajne ćelije koje su jako skupe? Zar se to ne donira? Pa ako su donirane jajne ćelije, donorka ih je donirala. Ali par koji ulazi u taj proces mora da plati nešto prosto za to. Znači, donorka u stranim zemljama, ja mogu da objasnim kako je u drugim zemljama, mi sad ulazimo u proceduru donacije, mi imamo i banku reproduktivnih ćelija i pravilnike i sve što treba da imamo, ali nemamo donora. Da, ta banka je i dalje prazna. Pa kažu da nije prazna, kažu da postoje neki donori koji su se javili, međutim, to je jedan proces. Ne možete vi da dođete i da kažete, dobar dan, ja bi bio donor. Prosto morate uraditi milion nekih analiza, mora da se uradi retestiranje, mora da postoje uslovi tehnički. Znači, nadamo se da će to sve krenuti kako treba. Komplikovanije je mnogo za ženu. Jer žena da bi bila donorka, ona mora da prima hormonsku stimulaciju, to traje.
I ona nakon toga, kad se završi ta stimulacija, vi ne znate koliko ćete ćelija dobiti od te jedne donorke. Naš zakon zabranjuje da jedna donorka daje svoje ćelije da budu primalci, da bude primalaca više. Znači, jedna donorka ide na jednu žensku osobu. Znači, ne može ona sada da meni i njoj i gospođi, znači, prosto ograničava te mogućnost. Dok na zapadu, recimo, postoji mogućnost. U Češkoj jedna donorka može da da više puta. Tačnije, iz jednog njenog, da kažemo, pokušaja, to je stimulisanje koliko jajnih ćelija dobije, može da se podijela, prosto postoji mogućnost tog egg sharinga, kako oni to zovu. Ali to pitanje je moralno, medicinsko, ne znam kako se to odlučuje. Pa to država odlučuje. Kod nas je država odlučila da smo mi mala država, da smo prosto... I da se boje incesta, čega? Da. Pa ja mislim da je to bio osnovni, da kažem, neki zahtjev. Jeste možda zdravije ovako, ali onda je sa druge strane se javio taj problem manjka jajnih ćelija, tako da morate uvek nešto da imate. I onda kad se pominje ta kupovina, malo pre ste me lepo pitali, često me to pitaju, to je koliko košta to sada vi platite nekog. Ja mrzim taj izraz da se plate jajne ćelije, zato što je to na neki način eksploatacija prosto žena. Ali činjenica stoji da na zapadu donorke dobijaju novac za prosto tu proceduru koju prolaze, ali na ime odsustva posla, na ime transporta, tačnije putovanja koje provode, ne dobijaju one novac zato što su dale ćelije, već na ime nečeg drugog. Ukoliko ne bude bilo plaćeno kod nas donorkama, ja se bojim da će biti malo donorki, jer žena mora da shvati da bi donirala ćelije, mora da prođe jednu tako... Da ima plaćene troškove, a ne da ih proda. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Halo. Prvo da pozdravim vas u studiju i htjela bih da postavim pitanje jedno ovako. Ja da kažem ne spadam u nijednu od kategorija koje ste spomenuli. Ja sam prvo dete rodila sa 20 godina, sada imam 46. Ovo mi je drugi brak, suprug nema dece, dva spontana smo imali. Sa tim posle toga smo išli na sve moguće preglede, znači spermogram kod supruga je sasvim u redu. Čak su za mene rekli da imam jajnih ćelija više nego moja ćerka koja ima 26 godina. I bebe nema. A recite mi, posljednji spontani, pre koliko vremena je bilo? Pre godinu i po. Otprilike negde nepunih četvrti mesec, tako. Četvrtima. Vi sad imate 46. Ostanite na vezi ako bude još neke pitanja. Doktore, upravo ovo što ste rekli, da mnogo toga utiče, mnogo faktora, da li je to hipertenzija, šećer i tako dalje. Te trudnoće od 40. godine žena očigledno nema problem sa začećem. Ali održavanje te trudnoće u kojoj meri je komplikovanije? Sigurno u mnogo većoj meri nego kod one koja ima 25 godina. Ali i svaka takva trudnoća zahteva jedan intenzivan nadzor, znači od samog početka. Ono zbog čega se kod nje dešava spontano, vjerovatno sad ne možemo samo na osnovu njene anamneze. Od najobičnijih briseva koji se rade, hlamidije, mikoplazme, ureoplazme, hormonskog statusa. Faktora koagulacije. Milion drugih. I ono zbog čega i mi apelujemo upravo to, da žena sa 45 godina, osim svojih bolesti koje ima ili nema, nosi mnogo veći rizik. I te žene sigurno mogu da, i treba da računaju na, sigurno, imali smo čak jednu anketu u periodu recimo 7 godina, da je jedna trećina takvih žena imala bar spontani porođaj, a jedna trećina čak prevremeni porođaj. Znači pre 28. 29. nedelje. Šta ovo se treba da nam kaže? Da upravo to, da mi ne možemo da sa sigurnošću ni ženi koja ima, koja sa 25 godina na osnovu stanju, da damo garanciju da će ta trudnoća se izgura do kraja. Ali verovatnoća je mnogo veća. I na tome mi insistiramo. A ovo kad ste pitali pitanje godina i pitanje da malo relaksiramo temu, skoro su neki silni eksperti posadili silna grožđa po Fruškoj gori i sad idu ovi novinari i pitaju, izvinite, kad vi berete grožđa? Ovo jedan kaže 10. septembra, drugi kaže ja 25. septembra. Pitu jednog seljaka koji ima najbolje grožđe, najbolje vino. Kaže, kad vi berete? Kaže, kad je zrelo. Pa da. Znate, ušli smo u jednu veliku priču. Oko svega možemo da napravimo priču, kao što je pravimo. Rizici koji se... Drago mi je što je gospođa Sanda spomenula jednu stvar koju retko ko od vas medija hoće da spomene. Zašto je Izrael jedina zemlja gde je ta vantelesna besplatna i nema ograničen broj pokušaja? Svi ostali imaju. I od toga prave ozbiljan biznis. Sad ću nešto da vam kažem.
Izvinite što ovako sad nastupam, zato što je to više nego jasno. Kad imate situaciju u kući da su vam deca za stolom gladni i nemate svima, kupite poklon. Da li vidite prvo kupite jelku i okitite ili deci kupite poklone? Kupujemo deci poklon. Više nego jasno. Ja ne mogu da se otmem utisku. Da se na uštrb ovog velikog i nacionalnog problema, sami ste rekli, znači najvažnije priče naše života, a to je da nas nema ili da nas neće biti, ili da će nas sve manje biti, ne utroše svi mogući resursi. Da nas bude što više. Upravo to, da bi se izbjegla ova priča. To je ono pitanje, a za koga mi gradimo ovaj put? Apsolutno. I znate, i onda je sad pametan čovjek će vratno zaključiti, niti ja širim demagogiju. I znate da uvek i u svakoj prilici i zahvaljujem se i ističem da država radi ono koliko može. Ali sve to nedovoljno. Mislim da u ovoj situaciji u kojoj smo mi pripadamo narodu koji se bukvalno bori sa egzistencijom, ono životom egzistencijom na svemu. Vi imate silne privatne ordinacije koje izuzetno dobro zarađuju. Pa odjednog pokušaja sa 3 na 4 pravite nacionalnu pompu. A sve to na uštrb žena i parova, u stvari, koji su spremni na sve. Koji prodaju svoj imetak, koji se zadužuju. Jer znate da podižu kredit? Znam. Da. I mi pričamo o nekoj pravoj ili normalnoj državi. Znate, i sad ne može niko, pošto smo svi uglavnom doktori ovdje, možemo da znamo i znamo kako se probleme rešavaju. Samo je pitanje dobre volje. Nema tu demagogije sada velike, to košta. Normalno da košta, ali košta sve. Ali ovo je najvažnije. Ali ovo je prioritet. A kada kažete onda negde da u jednoj državi to postoji, znači da postoji i pravilo i postoji tako. I da može tako. To što nije, to moramo mi svi da se pitamo. I sad još jednu stvar, neću puno, jer sam vidjeti sam bolestan. I strašno mi je drago što učestvo ovako. Ovo su u stvari te emisije koje šalju jednu finu poruku. Mi svi ovde pokušavamo da na izvestan način pomognemo tim ljudima. Znate, lakše je trčati trku kad vam vetar duva u leđa. Mi smo ti koji duvamo u leđa, na izvest način pomažemo. Samo da se žene ne opuste. Medicina je napredovala i napredovat će jako puno i otiće jako... Jer znate, ove stvari koje se sada dešavaju pre 30 godina su bilo skoro naučna fantastika. Ali bez obzira na sve, rizik je mnogo veći. I kada dođemo da se ostvari ta trudnoća, da se desi ta trudnoća, znate koliko je manji procenat da se ta trudnoća izgura i da se na kraju sa tom trudnoćom završi ona kako bi trebalo. Pitaju me stalno neke novinarke, pa kako to da shvatimo da mnogo veći, manji broj Downovog sindroma ima kod mlađih žena nego kod starih? Pazite, paradoks. Zato što mlađe žene, mlađe trudnice idu po inerciji, neće nama i retko koje uradi sve one preinvazivne i invazivne testove. Svaka žena posle 35. godine računa na rizik, pa se zato ne rađa. Ali postotak da dobiju je mnogo veći kod starih kao kod mlađih. Tako da moramo da budemo jako obazrivi, da se plašimo svake svoje reči, da ne širimo ni lažan optimizam, ali da ne budemo ni vrlo skeptični. Drage dame, kao što sam rekao, kao što onaj svijek zna, kad je zrelo groblje. Neki prirodni procesi se dešavaju i pre 200 godina, dešavat će se verovatno i za 200 i možda i za 2000 godina. Ja intimno mislim da jedina stvar gde prirodi možemo onako možda da zamerimo, kad ste vi žene u pitanju, jer kod nas muškaraca je stvar više nego jasni. Drago mi je što ste spomenuli onaj pubertet, pa se često vezuju da muškarci i u 50. godina mogu da budu u nekom tinejdžeri. Ali kod nas muškarice stvari vrlo jasno. Imate spermatogenezu koja traje čitavog života, negde pri kraju se gasa, tad se gasite i vi kao život. Kod vas žena je na izvestan način i došlo do te menopauze. Priroda je to udesila. Da u tom trenutku vi i da hoćete, ne možete. Jer ste imali izvesto vreme. 15, 20, 25, 25. Trebalo iskoristiti. I kad uđete u tu menopauzu, pa to vas priroda na izvestan način, na neki način spašava te neugodnosti, prevremene porođaje, neke trudnoće sa Downovim sindromom. Ne kažem da bi se sve desilo, ali tog rizika. Znači, priroda je učinila svoje. I nemojte da prirodu pokušavamo da improvizujemo ili da je zaobiđemo uvijek na svratniku pomera. Znači, ne može žena u menopauzu da očekuje da može da rodi dete. Može, ako se Sandra divno primetilo, možete da donirate jednu ćeliju. Pa i to je ozbiljan problem. Ali sve ostalo je rizik i to su vrlo rizične i što je najvažnije da kažemo, to su vrlo mali postoci, da ne pričamo o pravilima. Ne, ja bih se vratila na ovu gospođu, na ovo pitanje, jer ipak mislim, čini mi se da ipak dugujemo konkretan odgovor.
Znači, ona je imala, ona ima sa 46 godina, imala je dva spontana. Znači, prvo je i kaže da su joj rekli, znači da ona, što je njena sreća, i dalje ima dobar broj folikula, što je, pazite, nije to nemoguće. Znači, obavezno bi moralo da se ispita uzroci ta dva spontana. Endokrinološki, hematološki, znači faktori koagulacije i tako dalje. Ako bi se to ispostavilo sve u redu, to je upravo sad ova šteta, Izrela, jajna ćelija ne mora da bude vitalna. Da li je žena ne, ne samo da, ali može i da bude, slušajte me. Da li je gledateljka još na vezi? I sad samo da kažem, Jovana, evo, čuće nas, velika je šteta što onda takva žena nema pravo od fonda, ako ona ima zaista uredne, ako je ne treba, ima takvih slučajeva. Kod mene je skoro jedna moja druga koleginica ostala spontano u 50. godine trudna. I šteta je, možda tu ženu koja ima 46 godina, jer čula sam Sandra reka zakon, je sad se stvarno pomerio s 40 na 42, možda zaista i tu treba napraviti uzetke takoj ženi dati šansu za van telesnu. Ali zašto? Ona prirodno ostaje u drugom stanju. Pa ima spontane, možda sad više i neće, možda će sve biti teže. Znači, ne čekati više sad, pa istrošit će ovo što ima Jovana. Ona sad ima 46. Ako mi sad čekamo sledeću spontanu... Sad da vidim, da li je gledate televiziju? Izvini. Znači, Da vas pitam, da li vi ste već praktično u procesu pokušaja treće trudnoće? Da, da. I da li to je, ne znam koliko već pokušavate, obzirom da je pre godinu i po bio poslednje? Znači, zadnjih 5-6 godina. 5-6 godina. A od poslednje trudnoće je prošlo godinu i po dana, ali tako? Da. I vi već pokušavate, pretpostavljajući neko vreme, možda godinu dana, da ostanete ponovo u drugom stanju. Ali ovaj put vam ne ide tako lako, jel? Da. Jer zadnja terapija, kada zadnja trudnoća koja je bila ova spominjana citoproginova i ova stop injekcija, kako se već zove. I tada je se trudnoća, da kažem, zadržala do te četvrtog meseca. I posle toga sve moguće... Tu manje progesterona, moguće trombofili i sve ostalo može dodatno da bude od najobičnije, kažem, briseva do svega ovog što sam nabrajao. Ne možemo sa sigurnošću znamo šta je uzrok, jer nismo ni dobili patohistološku potvrdu. Ali ono što je doktorka Divna primetila, možda sada nije pravedno da se ovakoj ženi zbog nekih statističkih granica ne dozvoljava i nju ne prepoznaje sistem kao neku ženu koja, osim što je uspela, imala, ali nije imala sreću da iznese trudnoću. Iako je tačno da ona ima zaista dobar, to se dešava. Mi imamo žene, ali to je opet retko, opet se vraćamo, ali ona može baš da bude ta, jeste, čim je žena dva puta i ostala, znači u 43. i 44. spontano i tako dalje. Šteta bi bilo stvarno, evo ovakva žena, ako ima dobre, znači folikule, ako ispitati je prvo, i bilo bi stvarno, jer kako vreme prolazi, ipak se njen kapacitet sa sve više, ono što me pitali, smanjuje. Tako da bi šteta bila, recimo, eto, te naše norme, kod ove žene možda ubrzati to, iskoristiti njene folikule, ne treba je donatorska ćelija, da bi žena ostala trudna. Ali pre toga, što s obzirom je dva puta ostala u četvrtom mesecu, ipak to nisu ove prve, to je šteta, ispitati, vidjeti razlog zašto ne imala dva spontana. Ajmo samo ukratko, ta ideja, to što žene prolaze, to je nešto što ne može da se opiše i ne treba se truditi. To plakanje za svaku menstruaciju i period koji treba da protekne do sledeće ili šanse ili pokušaja je mnogo težak. I to su periodi kada vas više stvarno ne zanima ni posao, ne zanima vas sami ste. Ne može tu ni budući otac, ni vaša mama, ili neko tešenje i tako dalje. Prosto ništa ne prija. Šta prije? Šta treba raditi? Je li to onaj period što kažu u životu mora biti tugi, odbolo i pa ajmo dalje? Pa ja mislim da tu treba biti uporan. Mislim, nekako se držati, ne patiti za onim, za tom menstruacijom koja je otišla, mislim, koju sad imamo, nego gledati u narednik, ne znam, za 3-6 meseci. Ja znam puno slučajeva ljudi koji su upornošću i strajnošću došli do potomstva. Vrlo često imate slučajeve koji kažu 2-3 puta smo probali, ali tu u nekom diskontinuitetu. Time se treba onako zasukati rukave, uložiti trud, vreme, energiju, donekle misliti pozitivno. Ali to je preteško. Vi znate, vi imate od mame do svekrve. Znači, svi vas pitaju, a kada ćete, ili još gore, ćute, a znate šta bi da vas pitaju. Ali da vam kažem, tako i za neke druge stvari. Uopšte pitanje potomstva. To je ono pitanje kada ćeš da imaš dete, što nemaš dvoje, što nemaš troje. Mislim, to su totalno lične stvari.
mešanje primarne porodice, partnerski odnosi, to se sve u našoj kulturi nekako pita kao da je to svačija priča. To je pre svega jedna intimna stvar. Čovek treba da gleda sebe, svoje zdravlje i svog partnera i da gleda da to nekako izgura, da ostane i emotivno i mentalno i fizički što zdravi do tog trenutka kada će se ostvariti kao roditelj. Vi imate fenomen. Ali to prelazi. Znate vi da to onda i odnosi postaju klinički. Nekako je sve pod nadzorom. Pa ne možete, to vi ne možete se truditi da živite kao da se to ne dešava. Prvo se dešava i hormonalno, dešava se to iščekivanje. Svako iščekivanje, da li ste položili ispit, je veliko iščekivanje. Zamislite kad od svake menstruacije ili svakog pokušaja van telesno očekujete da li ćete imati to neko svoje dete. To je ulog ogroman. Ne može se živati kao da se ništa ne dešava. U tim parovi koji uspeju da se organizuju oko tog problema su parovi koji mogu da imaju kvalitetniji odnos posle. Neki parovi se nekako i pogube u tim cijelim situacijama. Ali ono što sam htjela da kažem, psihološki faktor koji je x nepoznat, to je, da. Vi imate slučajeve da ljudi posle niza godina usvoje dete ili dobiju van telesno i u jako kratkom vremenskom roku ostanu, e, to sam htjela da pitam. Sad ćemo napravimo pauzu za reklamu, ali to je taj fenomen, ostala sam u drugom stanju kad sam digla ruke, ili napravit ćemo pauzu dve godine, neću ništa i onda zakasni menstruacija, nikako ne pomislite da je u pitanju dete, nego evo ga još neki problem. Taj psihološki faktor, kako utiče na hormone i šta se dalje dešava. Sad reklame, a onda prelazimo, u stvari nastavljamo ovaj razgovor i još malo ćemo ga proširiti generalno na sistem hormona i žlezda kod žena. Reklam. I nastavljamo emisiju posle ručka i to tačno tamo gde smo stali. Dakle, uopšte nije problem. Dešava se. Gradimo puteve, renoviramo bolnice, zidamo mi i škole i trgovere i sve, sve, ali za koga? Mladi ljudi odlaze, a dece nema. I sada, to što mladi odlaze, oni možda mogu i da se vrate. Možda mogu. Patnja za unučićima je iz dva razloga. Ili se rađa u inostranstvu, ili kod nas imamo problem što začeća. 400.000 parova, 800.000 ljudi u ovom momentu se leči od steriliteta, raznih oblika, raznih problema. I mi se ponašamo malo drugačije od onoga kako nam situacija nameće. Pre nego što nastavimo ovu emisiju, moramo da napravimo jednu digresiju. To se tiče i ove teme u jednoj meri, a to je povećan broj dijabetesa kod jako mladih ljudi, upotreba i pre svega, molim vas, doktorka, zlo upotreba glukofaža. Ne, ja moram da se vratim. Da bi smršale. Malo na početak. To je cilj mladih žena. Naravno da imamo povećan broj dijabetesa, ali pre svega jednog pojma insulinske rezistencije. Insulinske rezistencije. Da. Moram reći prvo samo ovako jednu stvar da bi od početka krenuli. Znači, jedan bračni par, ili ne bračni par, par koji radi na želi da se ostvari kao roditelji, ako godinu dana im to ne uspe, to se smatra sterilitetom. Bračnim sterilitetom. Znači, i tada već taj par, zašto se dolazi do ovih ovako čestih insulinske rezistencije ovog pojma, taj par se obraća, znači već, znači posle godinu dana bi trebalo i ljudi se obraćaju za pomoć. Da se vide šta je razlog zašto ne može da se ostvare kao roditelji. Prvu stvar, obično i najčešće polaze od endokrinologa, ginekologa, naravno, i endokrinologa. Ono što prvo mi tražimo kao endokrinolozi, vrlo je lako s muškarcem spermogram da pogledamo. Da ne gubimo tu neko vreme ili ako je tu neki problem da urolog tako odradi svoj deo posla. Endokrinološki deo su hormoni. Ono što mi tražimo da vidimo da li šta je ovaj, radimo, znači ta naša hormonska ispitivanja i ukoliko ovaj, pacijenkinje su gojazne, imaju pozitivnu porodičnu anamnezu za dijabetes, mi im često tražimo onaj test tolerancije na glukozu. U tom testu mi određujemo nivo šećera i nivo insulina u krvi. Kod pacijenkinja to je indirektna metoda za procenu te insulinske rezistencije. Šta mi dobijemo? Ako dobijemo visok nivo insulina u krvi, može onda bude razlog ako ta pacijenkinja ima od ranije neregularne cikluse, ako se leči ili možda tada postavimo dijagnozu sindroma polističnih ovarima, koje je jedno dosta često oboljenje, čak daleko više nego što se zna. Čak se smatra u svetu da 25% žena boluje od sindroma polističnih ovarima. A u osnovi tog oboljenja je u stvari insulinska rezistencija. Znači ona, ta insulinska rezistencija, pravi problem i pravi te, da evo, kažemo ovako, ja pokušam ovu priču da pojednostavim, te neregularne cikluse.
Tako da tako, znači radeći taj OGTT, ukoliko dobijemo visok nivo insulina u krvi, taj neki HOMA indeks koji mi računamo, insulinske rezistencije, tada mi zaista kod te pacijentkinje započinjemo lečenje metforminom, znači metforminom, razne, imamo razne nazive fabričke lekova. Dajte objasnite nam ovaj fenomen glukofaž. Pa to je taj, ja ne bih, ima glukofaž, ima Tefor, Siofor, Gluformi, znači to je jedna grupa lekova iz grupe bigvanida, koji šta radi? To su insulinski sensitizeri. Znači on povećava osjetljivost perifernih tkiva da preuzme insulin koji pacijentkinja luči. Znači ona dovoljno luči, ali iz nekih razloga njena tkiva nisu dovoljno osjetljiva da ga preuzmu. I u tom trenutku mi krećemo sa tim lekom. Taj lek je jako dobar, čak se smatra da ima i antikancerogeno dejstvo i stvarno nekad ga dajemo ne samo u lečenju jednog dela steriliteta i PCO-a, u prevenciji, znači dajemo ga kod predijabetesa, kod intolerancije glukoze i u prevenciji dijabetesa. Zašto? Jer prva faza dijabetesa tipa 2 je insulinska rezistencija, a te kasnije druga faza je smanjena sekrecija insulina. Tako da kod ovih pacijentkinja zaista mi kad im damo metformin, glukofaž, gluformin, teofor, siofor, nije važno kako se zovu, mi onda zaista se dešava ne tako retko da pacijentkinje ostanu trudne. A hoćete mi objasniti, ja moram i to da vas pitam da završim ovaj deo, zloupotreba. Dakle, žene bez ikakve analize, bez ičega uzimaju, šta može na izdes? To je potpuno pogrešno. Samo da bi smršalo. Znači, bravo, to je potpuno pogrešno jer taj lek ima svojstvo da zaista zatvara apetit. Ne kod svih pacijenata i pacijentkinja da se ne nadaju, ali kod jednog broja pacijentkinja zaista zatvori apetit, ostavi se neki metalni ukus u ustima i one zaista odbiju hranu i zaista izgube. Međutim, taj lek nije sve moguće. Ja sad moram da dam primer skorašnji moj iz moje ordinacije, gde je došla pacijentkinja trudna, 3 meseca. Ja je pogledam, ona mršava. Čak pothranjena. A nju, ona po preporuci od pre 2 godine, lekara pije, imala je dijagnostiku dijabetes tip 2, pije i dalje metformin. Kažem, tamo vam posla, prekidajte to, jer ona je, znači, puno 3 meseca trudna, a užasno pothranjena žena. Zaista se trebalo zapitati. Eto, tu recimo nije trebalo piti taj metformin, jer ta žena, pitanje organogeneze, znači ona, njoj je taj metformin zatvorio apetit, ona nije dovoljno unosila, jer se vidi po njenoj kilaži. Jasno. Tako da sam ja, eto, nije šta još može, i to ne treba raditi. Šta je najgore što može da se desi u toj opciji da ga uzimaju bez... Pa znate šta, upravo ta može da se desi, može da se desi, znači upravo ta pad, ozbiljan pad telesne težine, pazite, njen body mass indeks bio jako ispod, ovako, znači ako je ispod 20 taj body mass indeks, to je pothranjenost. Između 20 i 25 je normalna telesna težina, od 25 do 30 prekomerna, preko 30 to je gojaž. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Halo. Halo, u programu ste, dobar dan. Halo, dobar dan. Htjela bih da postavim pitanje doktoru. Šta mislim da je gornja granica kod devojaka za zamrzavanje jajnih ćelija i šta misli o tome? Kao i o tome da nam kaže nešto kad su LH i FSH povećani kod muškaraca, kako se leče i da li može prirodnim putem, pošto je sada baš jako popularno lečenje ovim biljkama, adaptogenima, ne znam da li ste čule, to je s bioidentičnim hormonima. To je jedna klinika u Hrvatskoj dosta spominje. I zanima me šta misli kada se hormoni, to je ujedno pitanje iz endokrinologa, rade uzorak iz sline. To kod nas nema, ta mogućnost da se uradi, međutim to se šalje u inostranstvo i da li je to moguće. Kakve su postotnost uzroka, to je kakve su analize iz sline i da li su tačnije od krvi? I samo sam htjela da kažem za pregnil, da je doktor u pravu da je zamena 4000 dinara i da nije na listi RFZO. Ne dobija se na recept, jel? Ne dobija se, a pregnila može da se nađe u boljesti na severnim apotekama. Može da se nađe. A hoćete da kažete radi gledateljke koja je prva zvala, molim vas, samo gde može da se nađe, bar za grad? Ja znam gde može, nego ja ne znam da li smem da kažem. To je jedna apoteka u blizini...
Recite, ne morate naziv, recite ženi da ne luta, bar bukva. To je jedna apoteka u Katanićevoj ulici, kod hrama Svetog Save. Dakle, da pomognemo, ne moramo da reklamiramo apoteke, ali vidite da žena ima problem i da luta. Dakle, može da se nađe i upalo je jeftiniji, kako sam ja razumela, jel? Četiri puta jeftiniji. Hvala vam što ste se javili, doktore. Prvo vezam vi... za hormone. Možete prvo. Evo, ja bih prvo da pomognem Vanji. Da, pa će ovaj... kada je, ona je gospođa spomenula da stvarno zaboravimo redom, jer ovo su baš endokrinološka pitanja, FSH i LH povišen kod muškarca. Treba znati da i muškarci imaju svoju menopauzu. Nemojte, molim vas. Da. Pa to šta se ne znači, toleriš. Samo malo dozvolite. Pa mi se jedno s ovim nosimo, gdje još i to. Ovo je vrlo bitno, znači da oni, ti muškarci koji imaju jako povišen FSH i LH, to su hormoni hipofize, prednje grežnje hipofize. Znači, oni nemaju više njihove, oni imaju spermogram nula. I ja sam imala nekoliko pacijenata sa 35-6 godina koji su, oni su bili razlog tog bračnog steriliteta, jer njihov spermogram, znači, oni su imali problem, znači, sa hipofizom, ušli su, ja to sad kažem namerno zbog gledatelja na ovaj način, znači, u neku ranu mušku menopauzu. Kako se to leči? To, ovaj, kako se zove... Postoje lekovi koji mogu da pojačaju. Imulišu, ali to je jako loša priča, kao ona ženska rana ovarijalna menopauza. Jeste. To isto, to se dešava i znači ti pacijenti. To se onda pokušava da se vidi, to je već domen i urologa, da vide da li mogu da rade biopsiju testisa, da izvuku nešto ako ima i ole nešto spermatozoida, zavisnosti kakav je i koliki je taj spermogram. I tako da oni u laboratorijskim uslovima sazrelja. Da, i mi imamo jako dobre urologe koji to rade, rade tu biopsiju i tako dalje. Ja čak znam neke parove koji su na taj način zaista lečili, učestvovala sam i u lečenju, moj suprug je lečio neke, koji su uspeli da zaista, da ne poverujete sa tako malim brojem, ali zaista su uspeli, mislim, mada to jeste dosta teško stanje, kao, znači, ova kod žena u ranim godinama kada prestane, nema proizvodnje folikula, ovde nema proizvodnje spermatozoide ili ja ta proizvodnja jako ovaj... E sad pretpostavljam, svi pretpostavljamo šta je problem ove žene, a to je verovatno taj broj pokušaja i u odnosu na svog supruga koji treba da izleči svoj deo, ona se nada da će naći spas u zamrzavanju jajnih ćelija. Pa ovo pokreće sad neka druga pitanja. Možda je ovo sad i vreme da kažemo svako detaljno ispitivanje steriliteta u stvari počinje sa jednim običnim spermogramom, kako ga mi slikovito nazivamo, a to je pregled muškarca. Jer nećete možda verovati, ali veliki broj uzroka i razloga zbog steriliteta su u stvari muškarci. Samo je nekako... Mislim da je pitanje vrlo kompleksno. I ono što je najvažnije u ovakvim slučajima se, kažemo, osim tih brisava koji bi su radili detaljne spermogeneze, možda pokušalo da se dobije veći broj adekvatnih, jer i oni koji su verovatno, koji ih ima, znači je dovoljan broj, nisu dovoljno pokretni, nisu dovoljno vitalni. Oni često idu, to je ta korelacija. A što se tiče zamrzavanja, jajnih ćelija, sad je novi zakon, ja iskreno, i ne znam tačno koje su godine, koja je vremenska razlika, mislim sada to možda i bolje zna, dalje 35 godina, koja je vremenska gornja granica zamrzavanja po novom zakonu. Ne postoji. Pa verovatno će biti negde će morati da... Zamrzava iz nemedicinskih razloga. Znači, ne možete vi da zamrzavate jajne ćelije zato što želite da odložite materinstvo. Vi možete da zamrzate u slučaju da imate neki medicinski problem. Evo problem kod muža koji treba određen period da se rešava njegov problem. Žena se boji da će taj problem da napravi... Jasno je meni apsolutno što je... Zakon sigurno još nije predvideo jasnu granicu, mada mislim da bi realno bilo da se sagledaju svi aspekti da samo žena koja ima medicinsku indikaciju da može da eventualno zamrzne svoje jajne ćelije. Nekako mi se čini nelogično da ona zbog svog komoditeta ili situacije da kada dođe u situaciju... Ma da nije nemoguće. Mi pričamo o realnim stanjima, a mogućnost manipulacije će uvek biti. Znate, privatne klinike na neki način nemam ništa protiv, ali verovatno imaju svoju neku logiku i postojenje i verovatno će se morati uklopiti u ovo. Ali kada pričamo o strogo medicinskim indikacijama, onda mora postoji jasno profilisan razlog zbog čega dolaze. Znate, imate žene kod kojih je zbog hemoterapije, recimo, indikovano da se uradi odlaganje i zamrzavanje jajnih ćelija. Tu verovatno postoji vremenska granica kada
i koliko pre upotrebe hemoterapije ili ostalih onkoloških lekova. Kod ovog slučaja mislim da još uvek zakon nije predvidio sve mogućnosti. I to je ono što će se verovatno u hodu dešavati, jer znate i sad pitanje muškog steriliteta može da bude medicinska indikacija da se... Upravo da. To sam i na nekom vremenu da vide. Ona umeđu vremenu, ne znam... Da pokuša da stimulišu njega, da se on stimuliše, da se vidi da će napraviti nešto... A da to opet ima neku vremensku granicu, jer znate, ne može ni ona da računa da će jednog dana da se desi... Pitanje je ona koliko ima godina žena i sve to. Vrlo je bitno da tu podvučemo upravo to kada se zamrzavaju NHL-i, zato što postoje ona sitna slova koja redko kad čitamo kad su u pitanju mnogi papiri, a to je da postoje žene koje su zamrzle svoje jajne ćelije u 35. i u 36. godinama, ali onda morate da zamrznete mnogo jajnih ćelija da bi vama vantelesna oplodnja uspela. Znači, kad zamrznete sa 25 ili mlađe od 25, onda vam treba manji broj tih ćelija. Vrlo je bitno i kada, ja kažem zato. Ima jedan slučaj, mi konkretno imamo i tekst na sajtu o tome, gospođa koja je imala zamrznuto 14 svojih jajnih ćelija sa 36 godina i nije ostvarila trudnoću kasnije. Znači, imala je 14 zamrznutih svojih ćelija. Ali to niko vama ne garantuje da ćete vi iz tih zamrznuti sa 34, nije isto kad zamrznete sa, kažem, ponovo sa 20. Ali ko će u 20. godini zamrzavati ćelije? Mislim, prosto to je nerealno i očekivati tako nešto. Ali vrlo je bitno da se onda kaže, realna su očekivanja da vam je potreban veći broj ćelija zamrznutih, onda da ostvarite trudnoću. Znači, ne možete da očekujete, zamrzla sam 5 i sad sam mirna, mogu kad god želim. Prosto nije to ni ideja zamrzavanja ćelije. Imamo nekog na vezi, dobar dan. Izvolite. Sve vas pozdravljam, posebno doktora Vanju, i htjela bih da mu postavim jedno pitanje, a to je da je naša snaja ostala u drugom stanju i negdje u trećem mjesecu se počeo stomak. Jednog dana je bio normalan, pošto sam žena koja je rađala, otprilike znam kako bi to izgledalo. Već sljedećeg dana taj stomak je bio kao da je 5 mjeseci. Tako da sam ja to posumnjala. I sad samo da skratim priču, to se završavalo tokom cijele trudnoće. Međutim, u osmom mesecu su je odveli u bolnicu da vide da eventualno nije onaj trudnički šećer. Pošto trudnički šećer nije bio, pustili se kući i posle... Ali je u osmom mesecu je toliko bio veliki stomak da se ja rekla ona će eksplodirati. Sad dobro, možda je smešno, možda nije, međutim to se zapravo i dogodilo. Pukao je vodenjak i iz nje je izletelo toliko, sad što kažu, te plodove vode. Dete se rodilo živo, živelo je 3 dana. Neću sad da kažem navodno da su ga reanimirali 2 puta, ali šta je tragedija? Tragedija je u tome što su u bolnici insistirali da majka ode da vidi još jednom dete i da odluči sama da se aparati isključe. Naravno, to je ostavilo velike posljedice, naravno, na roditelje i naravno nas kao dedo i babu. Pa bih sad htjela da mi kažete u čemu je za tu problem. Kako doktor koji je vodio to doću, išla je redovno, drugo sve mi nije neobrazovana pa da ne zna da je... A gdje se to dešavalo? U kojoj bolnici? U Narodnom frontu. A znate kako se zove doktor? Ne znam kako se zvao doktor. Jer da vam kažem, kada se to dogodilo, mi si prosto smo tu temu zatvorili, zato što je to snaja jako teško doživjela, čak i imala problem i sa očima. I sad meni, moje pitanje, kako doktor u cijeloj toj trudnoći nije video, kad sam ja kao prosta žena, ajde tako da kažem, videla i govorila suprugu, neverovatno je da ona izgleda sa 3 mjeseca jedan put je normalan stomak, sljedeći put kad dođe kod nas njoj stomak kao da je 5 mjeseci i tako tokom cijele trudnoće. Kada se dete rodilo, rekli su da je oštećenje pluća. Da li je moguće da se to oštećenje pluća ne vidi tokom te trudnoće, a da je ta plodova voda ukazivala na tako nešto? Evo, pokušat ću da budem vrlo jasan i da ne pomislite da sam bilo kako aluzio. Kad ste rekli da pukao vodenjak, nije isto što ste u jednom trenutku rekli pukuće stomak. Pucanje vodenjaka je ne u toj meri kako ste vi napravili jednu aluziju da smo pomislili svi ovdje da se nešto dramatično dešava. Svaka trudnoća i svaki porođaj počinje najčešće pucanje vodenjaka. To je jedna fiziološka stvar. U ovom slučaju, najverovatnije, pošto ne znam, slučaj se radi o polihidramnijom. Što je to? Jedno stanje viška plodove vode. Vrlo verovatno
da je to i uzrok svega ovog što se dešavalo, mada je to jedna dijagnostika i jednim običnim ultrazvučnim pregledom, a ne samo njime, može da se jasno utvrdi koliko ima viška plodove vode i da li ono ugrožava i da li je ta trudnoća za dalje intenzivni nadzor. Znate, nezahvalno je govoriti o ovakvim slučajevima kada ne znate celu dokumentaciju. Iz ovog što je draga baka rekla, sigurno da je ona primetila, i to je ono što najčešće i žene buni, zato što one, taj eksplozivan rast stomaka koji, što mi kažemo, vidljiv iz dana u dan, često poistovećuju sa gojažnošću, sa edemima koji se javio. Apsolutno. Međutim, polihidramnion je stanje koje se vrlo jasno može detektovati u odnosu na ova o kojima sam rekao. Tako da mislim ima tu neke stvari koje su onako kao lekaru nelogične, ali znate to, ne znam koliko žena ima godina, njena ćerka, ali to ne treba da bude razlog da se ona ne upusti u neku drugu trudnoću. I to je ono što, o čemu mi u stvari pričamo, čitave emisije, da rizici postoje. Postojeće uvek. Mi samo možemo da živimo sa manjim ili većim rizicima. Ako vi očekujete da ćete imati trudnoću sad i za 100 godina, kada medicina možda bude za 1000 godina toliko uspešna, vi to nećete ostvariti. Znači, svaka trudnoća nosi jedan određeni rizik i za plod i za ženu. Sad ste isprepodali ženu. Ne. To je moguće komplikacije. Ali je mnogo lepše da im se onda kaže. Ali 98% trudnica i porođaja se završi fiziološki normalno, kao što, znate, i operacija slepog creva i čukljava može da bude vrlo rizična stvar. Mi ne smemo da u ovakvim situacijama ne budemo previše optimisti, kao što ne treba da žene plašimo nekim podacima koji često budu sumorni. Znači, ovakav slučaj se desio možda zbog greške lekara, zato sam insistirao da kaže kako se zvao lekar, koji je trebao da prepozna, ne aludiram ništa, polihidramniju, ali je pitanje da li je samo polihidramniju. Da, što se dešava kad nemate dokumentaciju. Mi ne možemo sad na osnovu samo jednog njenog podatka, jer ona je primetila da želi rast. Mislim, medicina je vrlo ozbiljna stvar, tako ju treba prići. Zato se ponekad paušalnim ocenama koje je na osnovu jednog podatka, pa mi sa ove strane odgovorimo na jedan drugi način ono što bi trebali oni ili želi da čuju. Ali cela poenta priče naša je da sa rizikom treba računati, a trudnoća je jedno vrlo ozbiljno stanje. Ne trebamo ga dodatno ugrožavati i od njega praviti rizik veći nego što jeste. Hvala Bogu, ogroman broj trudnoća se i ranije i sada, a i iznad 100-200 godina će se dešavati i završavati ovo kako se završava. Ali Vanja, ja moram još nešto da vam pomognem. Ona je rekla jednu stvar koju sam možda vama, meni kao endokrinolog, odmah stvari, da je posumnjeno da ona ima gestacioni dijabetes. Znači, taj vaš kolega je ipak video tu veću količinu, gde se sumnja na gestacioni dijabetes. I odmah se posumnja na gestacioni dijabetes. Znači, jedno smo mi endokrinolozi, jedno su ginekolozi. Ginekolog može preko ultrazvuka da vidi, to vi bolje od mene znate, ako se beba brže raste, ima više plodove tečnosti. Ja sam imala nekoliko mojih pacijentkinja dijabetičara na insulinu gde sam pratila sa baš ginekolozima i fronta te trudnoće. Znači, znači, ipak je neko, ja ne želim da branim sad ni da sudim, znači, neko ipak imao ideju, meni ovaj podatak nije promakao, da je sumnja postojala, znači, taj neko je imao ideju da ima više plodove tečnosti i posumnja, ajde da vidimo da nije razlog gestacioni dijabetes. Ili najčešće je on razlog tog polihidramnije. Te povećane količine vode, znači, to može da bude, vi to bolje ne znate koliki je procenat, na kojih razloga ipak to pratite. I šta je gestacioni dijabetes, samo je to. Znači, to je dijabetes koji žena dobije u trudnoći. Sve drugo, ako ima pre toga, to je dijabetes tip 1 ili 2. Znači, gestacioni dijabetes je onaj koji dobije u trudnoći i jako su strožili kriterijumi nego za klasičan dijabetes. I on je uvod u, recimo, preeklampsiju ili eklampsiju. I zato je neko je tu ipak nešto, da ja želim samo da budem pravedna u ovoj čitavi priči. Malo je čudno što je ona otpuštena sa klinike posle 2-3 dana. Ali je neko imao ideju, znači video je tu višak tečnosti, čim je sumnjao da ona ima, znači nešto mu se nije uklopilo. A umeđu vremenu treba da se nosimo sa svim onim što nosi život onoga ko tek planira bebu. To je neverovatna doza sažaljenja koje je ubitačno, koje je grozno.
od vršnjaka, prijatelja i tako dalje. Treba da se nosimo sa idejom da neko pored nas ostao slučajno u drugom stanju, a baš nije tad planirao, ali eto. I to sve treba nositi, plus treba nositi dan kada si opet dobila menstruaciju. To je jedna pustinja. I to teško da bilo koja leđa mogu da izdrže i mogu da iznesu. Tu se često i zaluta, pa neko nešto pogreši što kaže, još gore odreaguje na to što je pogrešio, pa vam se onda cijela situacija čini 100 puta gora. Na koji način žena može da se nosi? To je najozbiljnije negde, sve najemotivnije pitanje negde. Kako vi možete da kažete toj ženi, šta možete da je kažete da ono to izdrži muški? Pa svako je ženi različito. Mnoge žene se javljaju i na psihoterapiju ili neko savjetovanje, podršku u sklopu procesa van telesne. I šta na psihoterapiji? Dakle, ona može da se nosi sa svojim problemom. Njen problem ima rješenje, ona ide ka njemu. Ali ta sredina otežava. Što je dobro, što je loše namere. Imate ljude koji, imate žene, ako već pričamo o ženama, mada je tu, ja uvek volim da pričam o partnerima. Mislim, zato što je jako važan njihov međusobni odnos i podrška koju oni međusobno imaju. Znači, niko tu nije nekako skroz sam. Imate primere gde to, kao što sam malo prekla, i ujedini parove. Ali, malo pre ste vi, ja mislim, rekli, muški sterilitet ili problem koji muškarci imaju, nekako u našoj kulturi se automatski, kad pričate o nemogućnosti i ostane u drugom stanju, usmerava pažnje na ženu. Da, kompleksni organizam i navikli smo da to ima. To čak onako, čak i ljudi bez ikakvih predrasuda automatski kreću ka ženi da je ona ta. U velikom broju slučajeva, skoro identičnom, je muškarac problem. Ali žena, tada je malo dinamika odnosa drugačija od ovog što ste me pitali. U svakom slučaju, mislim da se žene, postoji jedna socijalna čak stigma, to je što je Sandra pomenula, jedna sramota u stvari toga da to što ne mogu da ostanem u drugom stanju dovodi do toga da sam neadekvatna osoba. To je najlošije kada se desi. Ali ne doživljavaju svi ljudi to. Pričat ćemo sa Sandrom i koliko vi međusobno možete jedno drugo da pomognete da se ocepite od te ili šta već, možda i to rješenje. Ali imamo nekoga na vezi, ali možda je zaista i to rješenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Zovem u vezi muškog. Izvolite, recite. Ja i suprug smo 6 godina u braku. Dobro. Išli smo na sve preglede, da smo išli na van telesnu oplodnju. Ustanovljeno je da je suprug je mazospermijat. Jeste dobili neku terapiju, nešto? Šta vam je rečeno uz tu dijagnozu? Ništa. Jedino što možemo da postvorimo kao roditelji je putem van telesnu oplodnju da nas je sperme. Uz donaciju sperme, jel? Da, da. A jeste vi odlučili da uradite to ili se sada dvoumite? Ne dvoumimo se jer mi želimo to. Želite? Da, želimo. Samo me interesuje me da li postoji u Srbiji, ali se uopšte te dozvolio u Srbiji donacija jajnih ćelija. A zašto jajnih ćelija? Čekajte, recite mi, molim vas, da li je vama potrebna donacija samo spermatozoida ili i jajnih ćelija? Ne, samo spermatozoida, jer sa mnom je sve u redu. Pa to pitam. Pogrešio. Da. Ništa, ostanite na vezi ako ima nekih pitanja, Sandra, ako možete da pomoći. To je ono o čemu sam malo prepričala, da postoje prosto parovi gdje nemate. Prosto ni jedan spermatozoid i oni se upućuju onda na donaciju. Mi smo dobili banku, dobili smo pravilnike koji prate novi zakon i generalno sada bi mogli oni da se prosto da predaju papire kako bi ušli u proceduru van telesne oplodnje s pomoć doniranih spermatozoida, ali za to moraju da se jave banci reproduktivnih ćelija koje je u kliničkom centru, tačnije u Višegradskoj kod nas. Ja koliko znam, javili su se donori više muških, malo pre smo pričali i zašto, prosto je njima lakše. I oni su u proceduri provere njihovog materijala, tako da bi trebalo da predaju prosto papire kako bi ušli tu proceduru. Donacija spermatozoida nije uvek rešenje za parove koji imaju problem azospermije. Neki prosto imaju neki uzorak, pa biopsijom, testom se prosto dođe do nekih spermatozoida. Ukoliko je njima rečeno da je jedino donacija opcija, to znači da njen partner verovatno
nema ni jedan spermatozoid. E sad, ono što njih pretpostavljam najviše zanima, to je da li će to biti o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, s obzirom na to da donacija kao procedura košta više. I ja se nadam i ono što mi znamo je da će to biti o trošku fonda. Tako da ono što mislim da treba da urade da se jave na e-mail ili da pozovu telefonom direktno kliniku Višegradska i oni će im dati sve informacije kako da se uključe i kako da krenu s tim. Mnogo je parova kojima je potrebna donacija, verujte mi. Znači, pitali su me skoro za neku procenu koji je to broj parova. Ogroman je broj parova kojima je potrebna ili ćelija ili spermatozoid. Čak ima i onih parova kojima je potreban embrion, ali je to najmanji broj parova kojima je potreban ceo embrion. Prekinuli smo jedan razgovor koji je, umeđu vremenu treba živjeti sa tim. Da. I to stvarno niko ne može da razume. I koliko god neko klima glavom, još gore je kad klimaju i to sažaljenje. Zaista ne prija i nije potrebno. Ili imate vi neku podršku međusobno da se nasmeje nekada tome kako... Znate šta, ljudi često u tako ispadnu malo blesavi i glupi u društvu, kad tako nešto lupe pa se povuku, pa još gore kad krenu da se vade. Neki put neko dobije bebu pa malte ne se stidi, kao hoćeš da je držiš, hoćeš da misli, još gore za tu ženu. Ljudi i u najbolje i u najgore i namere prave stravične greške prema parovima koji su u procesu do čekanja bebe. Pazite, ja sam ubeđena i posle svih ovih godina ja sam neko ko se suočava sa tim problemom godinama, da niko ne može da razume ovaj problem kao oni ljudi koji prolaze kroz to. I mi možemo da se pravimo i da prosto vi kažete ja te razumem ili prijatelj ili tako dalje, ali ja potpisujem da ni majka, prosto ni kuma, ni sestra ne mogu to da razumeju. Zato su uopšte naše udruženje, ja kažem uopšte ljudi koji se okupljaju oko istog problema, nešto što je vrlo bitno za sve članove, naravno. Međutim, prava psihološka podrška koja je potrebna tim parovima, stručna, verujte mi, nekima je potrebna stručna podrška. Da se jako se teško nose, zavisi od para, od žene, od njihove situacije. Neki se jako teško nose s tim, neki lakše. Sve zavisi od toga kako treba nekom pristupiti. Jeste dovoljno ovo u nekoj meri, da znate da toliki broj ljudi ima problem, isti kao vi, da ste vi okruženi tim ljudima, da pričate sa njima o tome, da razmenite iskustva, ali prava pomoć, ja mislim da uvek treba da dolazi od stručnog lica. Kao što mislim da o van telesnoj oplodnji treba da pričamo sa IVF stručnjacima, endokrinolozi treba da rade svoj posao, ginekolozi svoj, hematolozi svoj, isto tako. Ali uvek se nekako meša sve to, znate, pa onda smo psiholozi jedni drugima, ne možemo da budemo. E sad na ovo pitanje što ste malo pre lepo rekli da ljudi kažu različite stvari, prosto nekad vas uvrede, ja uvek samo apelujem na jednu stvar. Nemojte da pitate ako ne želite da čujete detalje. Ljudi pitaju reda radi. Znači, pitaju i šta ste uradili poslednji put? Znači, to nije pitanje, a u stvari ne žele da vas slušaju, jer je to priča koja je njima daleka, neshvatljiva. Pravi prijatelji će vas saslušati u tome. Znači, imaju ljudi potrebu da iskažu ono kroz šta su stvarno prošli u toku te jedne procedure koja je na kraju ne uspela i gde je to žena podnela kao gubitak bebe, iako nije uspela van telesna oplodnja, razumete? Tako da treba biti obazriv, naravno, kad su u pitanju drugi ljudi, kažem, koji nas okružuju, ali ako stvarno volite te ljude, saslušajte ih. To je bitno, da se saslušaju u celoj proceduri. Zato što sastavljena je cela procedura kao mozaik od mnoštva stvari. Neko će vam pričati celu hormonsku stimulaciju, neko će vam pričati koliko je teško podneo to psihički. Sve zavisi od toga šta oni žele da vam kažu. Ali mislim da ljudi više nemaju vremena da saslušaju druge. Da je to možda konkretno najveći problem. Da zato i odlazimo možda više kod psihoterapeuta jer će nas on slušati i tačno će čuti sve probleme koje mi imamo. Mi prosto u našim krugovima smo svesni gde su te tačke. Ja kažem, sad počinjemo taj centar, bit će jedan centar za vantelesnu oplodnju, prosto i psihološka podrška i bit će mnogo, mnogo besplatna, naravno, i sve što treba za parove. Ja sam insistirala na tome da to budu psiholozi koji znaju šta znači jedna neuspela procedura vantelesne oplodnje, koji se time bave, koji prosto su duboko u tom problemu. Jer verujem da tu ima različitih interesovanja i među psiholozima. I da ako postoji interesovanje s njihove strane, da će ući duboko u tu priču i da će onda razumeti te parove. Baš je potrebno pratiti od početka. Posebno u manjim sredinama gde je to nekako, kao što ste i rekli, obeležen. Obeležen je i u društvu, i u većim gradovima, i u većim sredinama. Muškarci su više obeleženi, verujte. Muškarci više, jel? Da, muškarci imaju veći problem s tim da
kad dobiju dijagnozu azospermije, recimo konkretno, da tog trenutka nastaje veći haos nego kad žena dobije dijagnozu gde nema svoje jajne ćelije, zato što se oni povlače, ne žele da se leče, osjećaju se manje muževno, a to je ono što njih najviše pogađa. I neretko dolazi do toga da, ukoliko žena nije motor pa ne gura celu priču, dolazi i do razlaza prosto ili se odustaje od procedure i tako dalje. Muškarci moraju da budu jači u tome. Prosto moraju da se suoče s tim i da nastave, da se bore. Jer uvek postoji rešenje. Postoji rešenje. Samo treba ga tražiti, ne treba odustajati. I stvarno mislim da su te ljubavi i ti brakovi i sve ono što ja viđam izvanredne jedne priče. Prosto i da to dovodi do toga da ljudi, da poveže ljude kako ste vi malo pre rekli. Ili se desi ona situacija da oni na kraju dobiju dete. I da onda se desi nešto što je, eto, psihologija ume da... Sad kad smo ovo rješili, ajmo sad da se vratimo tamo što sam prećutala. Ima još jedna interesanta priča za ovaj muški sterilitet. Skoro da ne postoji praksa, makar ja ne znam da je žena ostavila muškarca zbog lošeg spermograma, a znam puno slučajeva kad muškarac ostavio ženu zbog... I to treba da idu... To je tu veće majke od majke. Veće majke od majke, jel? Mada mi se... U jednom trenutku sam čuo rečenice i reči, partner, odnos, parovi, pa sam se u jednom trenutku pitao da li sam u sudu. Ja ne volim te rogobatne nazive. Ne znam zašto se često plašimo da kažemo šta je ženi najvažnije u ovom trenutku. Podrška muškarca koga ima. Ne otkrivam toplu vodu kada kažem po pitanju hiljadu stvari da je možda i ovo pitanje u stvari muškaraca. U kom smislu? Ako je muškarac onaj pravi koji će stojati za takve žene, pratiti je do kraja, a to su najčešći slučaje, ja znam, svedok sam i svi mi koji radimo, koji besomučno čekaju, tu su čak i finansijske teškoće, redovi, ali se drže jedno drugo. To je najveća potpora ženi. I ne treba da bežimo od toga da sada tražimo daleko od toga, treba na psiholog, treba na endokrinolog, treba na ginekolog, treba nam, ali ta podrška koju oni dobiju jedni od druge je u stvari bitna i možda je najbitnija. I to je ono što njih drži. I zato mi je drago da to spomenem, a vezano i drago mi što sam... možda pravo zbog onog pregnila, ne zbog pregnila, nego zato što i to negde potvrđuje pravilo, mi neke dobre stvari, tako se olako njih lišimo, pa onda nađemo nešto što mnogo više košta, to je teže dostupno i sve to. Ali ima još jedna stvar koju, mislim, približujemo se kraju, mislim, pa sam htio da kažem, zašto insistiranje na celoj ovoj priči. Ima još jedan segment, a to je da i to rađanje ženi u izvesnom smislu, babe su gole, produžava život, čini duže. Ali činjenica je, evo ja ću samo navesti podatak, u zadnjih 5000 žena koje smo imali karcinom jajnika, dojki i grlića, recimo, ogroman broj, ja ne volim te statističke podatke, ali ogroman broj su žene koje nisu rađale. Nisu rađale, da. I to je de facto jedan podatak od koga vi ne možete da pobegnete. I opet se vraćam na prirodu. I zato podržavam sve ovo što je rekla Sandra. I zato mislim da država treba da radi mnogo više nego što je sad uradila. I zato mislim da ne sme da se ograničavaju slučajevi kao što je kod ove divne žene koja je sa 42 godine imala nesreću, ima dva spontana i sad će njoj, 45, 46, sad će njoj neki tamo birokrat u Nemanji da kaže vi niste, zao pa sad ako imate para, idite. Prava država prepozna i to. Mislim da možemo mnogo više, ali kud i kamo mnogo više. Samo je pitanje, znate, ja uvek, i time ću možda i završiti moje večeras priču, ja verujem lekarima koji mi pričaju o štetnosti duvana, a ne puše. Koji pričaju da je piće i alkohol loš, a ne piju. Znate, mi smo se malo pogubili u svemu ovom. Znate, divno je ona primetila. Pa ste vi primetili onda i među ginekolozima žene koje su blizu 40. i kad je neko pita pa jesi rađala, ona kaže pa još, pa eto. Pa to tek da vam pričam i o tome da pričamo, da okrenemo jednu moralnu stranu, da li je moralno da ljudima koji tako željno očekuju, počeo sam emisiju, mi smo se zbog ovog vremena, neke smo granice totalno poremetili. Da li je moralo da to košta toliko? Da li su stvarno ti lekovi toliko skupi? Da li je stvarno postupak toliko skup? Da li kapaciteti su iskreno iskorišćeni do maksimuma? Pa kako jedan Izrael, ne moramo baš svaki da bude postupak besplatan. Ali ima sad još jedna stvar. Recimo, znate šta se u Izraelu dešava? A to je možda trebalo Sandra da kaže. Tamo žena koja je, prvo je neverovatno teško raditi prekid trudnoće. To vam ja tvrdim odgovorno. Preće vam predsjednik države doći na večer u kući nego što možete kao kod nas
da odete sa običnom ličnom kartom i svakoj zdravstvenoj ustanovi da budete prekid trudnoće. Da li smo mi moralni negde sada? Pričamo već 2,5 sata. A reci mi šta znači u Izraelu teško? Pa nemoguće. Nemoguće uraditi prekid trudnoće ako nije, ako nije iz medicinske indikacije. Da, ako nije. To treba da vam kažem. Zato oni mogu da svakom paru ponude. Jer skoro da nijedan par, ni kod jednog para nije uzrok to da je žena pre toga bila imala trudnoću i uradila veštački prekid trudnoće. Jer oni čak i tu rogu to reći veštački prekid trudnoće. Prekid trudnoće, prekid trudnoće. Mi ga neki eufemizam pa veštački da nam bude lakše, kao veštačka pluća, veštačko srce. Nije, to je nasilan prekid trudnoće i da se ne lažemo. Zašto vam ovo kažem? Kako ste divno primetili? Kako da vi verujete nekoj doktorki ili doktor, ne znam, koji iza sebe može, hoće, sve, pričamo o tome, o lepotama roditeljstva. Kako pričati sa ženom i ponuditi joj da to sada košta besplatno trošku države na uštrb možda lekova za decu? Jer će se odmah javiti, znate, mi zato smo moramo da vrlo osetio. Neko će reći, pa mi nemamo lekove za decu, vi hoćete po 100 puta da plaćate bez... A ona pre toga imala 10 prekida trudnoće ili jedan prekid trudnoće. Znate, treba da budemo vrlo obazrivi. I ovaj zakon koji je donešen, kakav god je donešen, će verovatno pretrpeti mnogobrojne promene. Zato što vi ne možete da predvidite sve životne situacije. Od tih socioloških, tih emocionalnih, tih pravnih problema koji će se nametnuti. Znate, vi donirate nekom jajnu ćeliju ili donirate čak embrion. Znate, koliko je to krupno pitanje i etički, i versko, i fiziološki, kako god hoćete. Mi to nekako olako, znate, to kao mi smo sad videli to. Mislim, tim ljudima treba pomoći više nego ikome možda. Ali to treba, prvo država mora vrlo jasno da se odredi. Da to što se pomaže mora pre svega da bude besplatno. Ja sam sad to rekao onako, zato što sam dugo razmišljao o tome. Ako država hoće ozbiljno reši jedan problem, ona može, ona hoće i ona treba da to reši. Postoje način, nisam za to da se ide 50 puta to možda i zemlje Skandinavije. Ali zemlje Skandinavije imaju ovakve probleme. Ali tu im treba i naša pomoć. Apsolutno. Tako je jedne javnosti stručne. Nepoštenih, ovakvih, onakvih. Ali ljudi koji će iskreno reći kako može da se reši. Struka ovde može da reši ogroman deo problema. Ali je ovo mnogo šire i zadire. I ne zadire samo u naše probleme. Ni endokrinologa, ni psihologa, ni ginekologa, ni ljudi iz udruženja koji bespomoćno traže neke nove načine da se ovo... A znate, mi se kao da se vrtimo u krug ovo. Nešto sitno, sporadično uradimo, nama natalitet padne. Pada. Mi pričamo o tome da, čitam se na kanalu, koliko košta vantelesni pokušaj, a imamo još uvek isti broj prekida trudnoće svakog dana. I dok smo danas pričali. Znate, smo mi onda morali. Šta dajemo piromanu kantu benzina i onda kukamo što nam šume gore. Mislim, kako mi to rešavamo problem? Ovo je ozbiljno rešavanje problema. Ali ovo je, vratno, priča za neke druge emisije. Na nama je da kad nas pozovete da kažem ono što mislim, ali problem je mnogo veći od ovog. I ništa nećemo postići sa 2,5 sata priče. Verovatno će većini ljudi biti interesantno. Pomogli smo koliko smo mogli. Ali da li smo baš pomogli ili nismo, evo, ostavljamo njima da razmislimo. Evo vi nam dajte sada, sada vas da pitam. Dakle, ti prekidi trudnoće se rade po privatnim klinikama i zato ne postoji... Ne postoji evidencija u privatnim klinikama. I znate šta vam treba? Treba samo vaša želja i to da po zakonu možete da uradite. I niko vas neće sprečiti da 10 nedelja vi ćete imati neki možda usmeni razgovor, a možda i nećete imati. Možda i nećete. U privatnim klinikama će to koštiti između 200 i 500 eura, u državnoj klinici će koštiti 20 ili 15 jedan. Verujte mi, čak i ne znam tačno, jer to ne radim. I onda isto tu nismo morali. Niko te ne tera, niko nema naš obavezu da uradi veštački prekid trudnoće. E, to sam htjela da kažem. To je nešto pitanje morala, ovo čemu smo divno pričamo. Dakle, na slobode je na ginekologu da odluči da li hoće ili neće da radi abortus. Ajte sad moralo, pre podne radim prekid trudnoće u državnoj klinici, a popodne u privatnim klinikama lečim te iste žene ostali. O čemu mi pričamo? Upravo, dobar deo tih žena, to smo pričali u pauzi, dr. Milošić i ja, vi kad pričate s njima i došle su, hoće da krenu u postupak vantelesne, saznate da su one imale nekoliko abortusa.
Ja stvarno tu moram da odreagujem, zato što na te priče stalno nailazim, ali verujte mi, ja stvarno nisam čula za toliki broj žena o kojima vi pričate sve vreme, da su to žene koje su imale abortus. Toliko ima žena sa drugim diagnozama. Nismo pričali o broju. Jer stalno onda ljudi to povezuju i misle da sada žene koje su imale abortus, atrofski moraju da budu druga tema. Ovo je druga tema i doktor Jelakov je rekao, možda nije ovo emisija da se o tome govori. Ne, to je neka druga priča. Mi ne pričamo o tome da li te iste žene tamo, ali je nemoralno da doktor pre podne radi prekid trudnoće na jednoj klinici, a popodne rešava problem staliteta duže. A sutra ne vidite da su to iste žene. Mi pričamo o natalitetu kao kategoriji. To je generalno dodatno. Došao da pričamo o natalitetu. Da se borimo za to. I zato što je ovo goruće pitanje, sami ste spomenuli. A onda dolazimo u situaciju da se svi pogledamo u ogledalo. I pitamo da li smo mi morali dok pričamo ovo. I ono što smo mi hteli da kažemo, da žene te mlade treba da budu svesne kad rade taj prekid trudnoće, da zaista kasnije one mogu imati problem da ostanu u drugom stanju. Ogroman. I da možda tu trudnoću zadrže u tom kontekstu, da tu trudnoću zadrže, da dobro odvažu i da možda je zadrže. I znate šta je još najgore? Kada pitamo kasnije, pričamo kasnije s tim istim ženama koje su uradile te veštački prekid trudnoće, znate šta je najbolnije, najpotresnije? Da skoro nikad redovna pojava i kaju se do kraja svog života. Ali ono što je najgore, što nikad, skoro niko nije sa njima porazgovarao, pa im ukazao na fizičke posledice, medicinske posledice, psihološke posledice. One često mnogo veće imaju psihološke. Koleginice će to bolje da elaborira. One čak mogu te da uslovno nadoknade gubitak iz tela, ali kažu iz glave nikad. A pogotovo je čest slučaj ako žena imala abortuse, a kasnije ima problem da ostane u drugom stanju. Pa to je to pitanje. Ja o tom i pričam. Ne, apsolutno, ne bi to dalje jedno ili pet. Mi pričamo o jednom moralnom stavu svih nas kao medija, kao lekara, kao udruženja. Da li smo baš iskreni u sve ovome što pričamo? Da baš učinimo sve. Pa onda ako kažemo, pokušali smo. Zašto se divim ovim divnim ljudima? Što čine sve iznad svojih moći. Bore se, da. Bore se. Samo oni znaju. Divno je to primetila Suzana. Samo oni znaju. Zato ono, svi gladno ne veruje. Samo oni znaju kroz šta prolaze, kroz kakve drame oni prolaze. Koliko to teško. Ali je loše kad kažete da sad većina gledalaca će pomisliti upravo da te žene išle su na abortuse, abortirale, ne, nismo, Suzana, vrlo smo jasni. Žele dete. Ne, sad, mi vodimo računa. Znate, mi lekari, i zato mi je vrlo drago što učestvujemo u ovakvim emisijima gde sede jedne eminentni doktori. Ja hoću da o ovim stvarima pričam vrlo odgovorno, pazim svaku svoju reč i vjerojatno svaku od nas. Ne izvodimo zaključke tek tako. Vi u udruženju imate jedan, možda, jedan stav koji se, jer je problem gorući i vaš je. A mi pričamo kao neko kome se veruje i koji ne žele da svoj autoritet da stave. Ja nisam pričao ni u jednoj ženi konkretno, ali imam slučaj ja i koleginica, posebno gospođa psiholog. I mi želimo da podržimo, mi sve vreme pričamo podržimo. Ne, to je jasno, ali kažem samo prosto da ne dođe do zamene teza. Eto, samo sam to htjela da podvisim. Ako hoćemo da menjamo i zamenjujemo teze, mi možemo od svega da ovu čašu sad kažemo nije puna nego je poluprazna. Mislim, mi pričamo vrlo iskreno. Jer abortus se ne možemo da stopiramo, znate. Da vam kažem nešto, da ne ulazimo u polemiku, kao što smo počeli oko onog prignila. Znate, ja se samo plašim, na jednom običnom primjeru sam pokazao da lek koji je bio izuzetno dobar i jeftin i košta 350, nema ga. Vi ste rekli nema ga, ja sam to potvrdio, ali znam da košta i 4 ili 7 puta skupi i ima ga u apotekama. I dvije apoteke pod moje klinike postoje privatne. I da vam kažem nešto, ako ko primećuje te stvari, primećujemo mi iz sistema koji radimo taj posao. Čak ni vi iz udruženja ne možete sa nama zbog toga što smo mi, znate, na izvoru informacije. Ja se nadam da vi prepisujete zamene za te lekove i ostalo. Ali ima još nešto drugo. Zato što prosto jesu u to trošku fonda mora da bude stop injekcija. Mi te novac, Sandra, mi smo mogli da iskoristimo druge stvari. Najlakše je prepisati lek. Ako smo imali dobar, jeftiniji, kvalitetan, izvinite, tu razliku ceni. Ja se samo pitam zašto ga nema. Kao što se pitam zašto nema naše vakcine i nikad se niko u ovoj zemlji nije pitao, makar iz naše generacije, kad smo mi vakcinica. Na šta mislite, na Torlakove i na ove Francuske? Da, apsolutno i to kaže. Znate, mi smo generacija koja je vakcinisana, a naši roditelji nisu imali problem s tim. I zamislite, svi smo živi i zdravi. Postojala jedna toliko efikasna da je američka vojska koristila tu vakcinu. I posle toga mi pričamo da ne postoje uslovi da mi nemamo više vakcinu. I sad svaki roditelj, pa uključujući i mene, razmišljam da li ću da dete vakcinišem ili ne. Ja ne mogu da zalazim u priču o vakcinama. E, to je ono, nemojte da bude zamena teza. Mi možemo uvek
da od sigurno pravimo aversiju. Jeste li, kažem, ja uopšte tome. Ne odlučujem zato, o lekovima, niti me to interesuje. Ja samo znam da žene dobijaju stop injekcije, znači o trošku fonda. I nema potrebe da neko ide u neku apoteku na crno da kupuje lek gde neće dobiti ni račun. Znači on može Sandra, da dobije lek u fondu. Zašto da dobije lek koji je 7 puta skuplji? To je pitanje. Da li ste ga vi platili, džepali fond, meni sve isto. Ja to iz fonda isto doživljam kao moje pare. Pa to su sve nabajde naše pare. Vi kažete, to žena ne plaća, pa onda otplike nikak pošto 10 puta skupi. Iz tog ugla ja razumem. Dakle, ako je prepisano na recept, i ako mi je ovo cilj na recept, ne utičemo ništa će biti na fond. Ali ako je za tu razliku moglo da se kupi još 50 istih lekova, pa ajde smo negde izvukli neki zaključak. Svaka grupa udruženja pacijenata ima svoje zahteve. Apsolutno, i oni su legalno legitimni. Mi imamo dijabetičare tip 1 koji se bore za libru, da deca dobiju, da ne moraju ono da Bosko, znate, to smo pričali više puta. Deca sa retkim bolestima, karcinomi. Zamislite kako se mi sada treba da se osjećamo neki roditelji sa bolestom decom koji skupljaju prave emisije s onim porukama, šalju se u inostranstvo. Mi pričamo ovde da li je pregnil igmag ili ne. Ne, stvarno treba sagledati malo, ne treba biti sebičan. Treba gledati, mi smo lekari, zato vam je rekao, vi predstavljate to udruženje. Ali mi zaista, znači, bavimo se, pomožemo ženama da ostane u drugom stanju. Barem smo mi potpuno jasni, naše profesije i mi kao ljudi i tako dalje. Tako da treba malo šire sve gledati iz nekog konteksta za svaku priču i svako ima pravo. Znači, mene boli i dete koje ima tip 1, koje dođe majka i kaže ja ne mogu noću da spavam, ne mogu svaki čas da mu merim. Znači, bole nas ljudi koji imaju retke bolesti, za koje trebaju, imamo sad udruženje za spinalnu mišićnu atrofiju, za jedno jako teško oboljenje, jako veliku tugu. Znači, igrom slučaja znamo tome šta se sve dešava. Tako da, znači, moramo biti, gledati sve i ono što god možemo, pomoći sve. Apsolutno. I niko tu nije protiv i niko ne želi ovde da šalje neka loša poruka. Samo je pitanje koliko smo samo moralni, koliko smo iskreni i koliko smo se stvarno uhvatili u koštac. Doktore, uhvatili smo se u koštac, ali je osnovno i ono što će vam reći žena, što će vam reći, bar individualno, ono što će vam reći žena koja dolazi na abortus je dovoljno često, neću da kažem najčešće i tako dalje, da nema podršku tog nazovi muškarca i da ona sama nema materijalne uslove da podiže to dete. Niti gde ima da izađe sa tim detetom posle porođaja. Apsolutno su pravo. Dakle, ako bi ona imala posao i svoj stan, tih abortusa verovatno bi bilo bar upola manje. To je taj deo realnosti. Ideja u kojoj treba da se uhvate sa tim što ne treba da nosi 2019. godina, glad, kirija i da vašem detetu nedostaje ono što druga deca imaju. Je li to psihološki ili je to realan problem? Zato što nam onda kažu, pa da, ali moja baba je rodila 43. i to na zimu. Pa dobro, to je kao ona priča da su se žene ranije porađale u poljima pa nastavile kao da kopaju. Mislim, to mi ne živimo više u tom vremenu. To je bilo potpuno drugačije od vazduha, vode, međuljudskih odnosa. Niko nema... Živimo u materialističkom svetu. Odgovorno roditeljstvo podrazumeva u određenom delu i materijalna sredstva. Ne možda ono i meri koliko sad nekog preterivanja, ali zaista odgovorno roditeljstvo podrazumeva neki, da kažem... Ali deo te što ste vi rekli, adolescencije koja je produžena razmaženosti tinejdžere od 40 godina i tako dalje, da li onda deo toga, pa ja ne želim, ja ne mogu da imam dete, jer ja ne znam da li ću imati za kiriju... To sam pomenula u onom početnom delu, to su, da kažem, mladi ljudi koji nemaju problem, nego svojom voljom smatraju da ne trebaju, odlučuju da nemaju decu. Iz različite su razloga. Nekada su neki psihopatološki, kao depresija, neka obsesivni poremeće i poremeće ličnosti, eventualno neke psihoze. Znači, u određenom delu je jedna crna slika sveta u kome mi živimo i gde ne žele da rađaju svoju decu na ovako mračnom mestu, jer ne vide boljitak i promene, mislim, na celokupnu planetu u Zemlju. I često neki njihovi emocionalni problemi usmere i na to. Da li će biti dovoljno dobri roditelji? Da li će ponoviti loš porodični model u kome žive? Znači, neka kao preterana odgovornost. Ja imam kao roditelj iste te strahove i probleme. Da sam čekala da toga nemam, ne bih nikada postala roditelj. Znači, to je... Htela sam samo da kažem, jedna je priča o trudnoći i o porođaju, ali pravi užas roditeljstva kreće kada dobijete dete. Vi ga nikada ne možete potpuno zaštititi
I vi morate nekako da se nosite 24 sata dnevno, 7 dana nedeljno, sa svim, mnogo možda još gorim stvarima u svojoj glavi, u realnosti, u odnosu na sve ovo što pričamo. Tako da, trudnoća i ostajanje u drugom stanju, mislim, to je samo prvi korak. Ova priča bi se još ne znam koliko puta, hiljada puta usložnila da sad pričamo o roditeljstvu nakon porođaja, odrastanja deca. O tom potom, čekajte prvo da ih dobijemo koliko treba. Sandra, u kom ne trebaju mi procenti, ali oni koji odlaze iz vašeg udruženja zato što su ostali u drugom stanju, koliko je to, da li je dovoljno učestala potreba i šta znači dovoljno? Uglavnom ne odlaze, znate, uglavnom i dalje ostaju tu, ali generalno imaju i dalje potrebu da prosto budu deo te celine. Ljudi se teško odvajaju, postoji mali procenat ljudi koji želi da to potisne i da zaboravi da se to ikad desilo, ali prosto većina nikad ne zaboravi da šta je prošlo da kako bi dobila dete. Tako da mislim da ne možete da zaboravite, ne možete da izbrišete to, prosto to se desilo. Sa druge strane, još jedan, to sam i ja primetila, da kada prolazite kroz proces iščekivanja trudnoće koje ne ide baš kao planirano uz pomoć lekara i kada se porodite, svi vas pitaju da li je to prvo dete i kako je došlo do trudnoće. Zato što je izražena hipohondrija. Dakle, to dete se posmatra 24 sata, vodi se kod lekara češće kad ne treba nego kada treba. Jeste razmišljali nekada o tome da je tu potrebna neka mera nekog opuštanja? Pa verujem da roditelji koji dobiju dete posle više pokušaja vantelesno oplodnje, što jeste tačno, negde možda više pažnje posvećaju tom detetu jer smatraju koliko je to dragoceno i šta su se prošli kroz to. Ali mi se i dalje suočavamo sa onim da ljudi misle da deca dobijena vantelesnom oplodnjom su drugačija, da prosto su veštačka, da su tamo negde nešto napravljena. A vi niste primetili da ipak jesu malo napredniji, da li to zbog ulaganja pažnje, te roditelje i tako dalje, ali to jesu deca koje su negde... Ne znam, ja što sam nisam primetila. Ja pričam o tom delu da prosto misle da su drugačije u tom smislu, da imaju neke možda... Da su pravljeni od blata. Jeste, ili kažem prosto, ali nisu. Mislim, da su bebe kao i ostale bebe. Prosto nema nikakve razlike, ali dalje postoji to da je to veštačka beba. Zato što stalno se priča veštačka oplodnja. Veštačka oplodnja, tu nema ničega. I onda veštačko dete, jel? Jeste. Ali, kažem, ja stalno se trudim da zaštitim upravo naše članice i uopšte ljude koji imaju probleme sa začećem, jer medijski, uopšte u komentarima jako često pročitam da su to žene koje su bile nekog nemoralne u mladosti, koje su ponašale na neki određen način, koji nije bio dobar, da eto sada ne mogu zbog toga da imaju dece. Verujte mi da toliko parova je prošlo i još uvek je tu mi... Još uvek nismo imali te situacije takvog rizičnog ponašanja koje je doveo da par ima problem. I ne treba suditi u drugima jer azospermija ne mora muškarac da se ponaša rizično da bi prosto imao tu dijagnozu. Prema tome, malo više razumevanja za ceo ovaj problem. Apsolutno sam protiv toga da treba da se utiče na abortus. Pravo svake žene je da bira kada će da rodi. Ali da razmisli. Naravno, ali to je posao lekara, lepo ste to rekli, neko ko će s njom pričati na jedan određen način, da će objasniti, zemlje imaju cele projekte o tome kako da smanje broj abortusa, povećaju broj novorođenih. A ne da dođe da kažu ne mogu do petka, imam u petak u četiri, ali on to u redu. To je razgovor koji je pre abortusa. Da, pa to je problem sistema. To je problem sistema kao i mnogi drugi problemi. Malo pre doktor lepo primeti, apsolutno vezano za lekove. To apsolutno nije nešto što se tiče udruženja, ali smatram da država treba da vodi onda sama računa o tome na šta daje novac, kao što treba da vodi upravo i računa o tome kada daje novac za vantelesnu oplodnju, šta je na kraju dobila. Znači koliko beba. Ne to koliko uradila vantelesnih, nego koliko je beba dobila. Jer nas sve interesuje koliko smo beba na kraju dobili. Koliko god je platila država, mislim, državne su pare, ali su naše pare, jer je to... To ja volim, ako za to treba da se da, više mi nije žao. Naravno da nije, ali kažem, državu mora da zanima šta je dobila na kraju. Mi moramo da imamo, kad povučemo crtu, urađeno 5000 vantelesnih oplodnji, 3002 za jednu godinu, dobili smo toliko i toliko beba. Naša ideja je da imamo registar i da znamo koliko beba dobijemo, koje je broj parova, ne da se bacamo brojevima 400.000, 300.000 i slično. Moramo da završimo ovu emisiju. Nekoga smo zamislili, nekoga smo, neka pitanja smo i odgovorili. Prijatelji ove emisije i dalje su Medela i Herbafast. Ostanite u Skepi televiziju, nastavku Telemastera i mi se vidimo sutra u isto vreme.